udahnem, dobroveče, to je taj miris live-a, to je taj miris živog uključenja, dobroveče i dobrodošli drugi put ove nedelje, a ukupno 98. u novo izdanje sportskog pozdrava, jedinog domaćeg podcasta koji se bavi Superligom na ovakav način na koji se mi bavimo, a možda i generalno. Dobroveče, evo, kao što rekao, konačno smo uživo ponovo na talasima Daška i Mlađe, internet radio talasima, tako da sada više nema ispravke, sve što kažemo bit će zauvek zabeleženo, kao da smo do sad ispravljali, naravno da to nismo radili, jer mi radimo sve ozbiljno i uvek kao da je uživo. Šalim se, naravno, dobroveče s moje strane, sa mnom večeras je tu Nikola, dobroveče Nikola. Dobroveče Stanislave i dobroveče svim slušalcima i sa moje strane, osjeća se miris lajeva uz miris kiše na Balkanu. I miris sveže okrečenog stana. Dobro, kada ih već nije bilo toliko dugo, potrudili su se da omoguće adekvatan interijer, stoga im se zahvaljujemo i naše je da još bolje i ažurnije radimo. Tako je, lepe stančić, malo je manji nego onaj prethodni, ali je zaista jako lepo i onako veće osjećaj kao kod kuće, znaš, ono, it's coming home, što bi neki rekli, ili se nadali makar. Što bi rekli u kolevci fudbala. Da. Vanredno kolo je iza nas, delimično, posljednja utakmica ili većinski, posljednja utakmica se igra trenutno i počinje drugo poluvreme između, na Banovom brdu između Čukaričkog i Mladosti iz Lučana, tako da ćemo krajičkom oka pratiti dešavanja na toj utakmici dok budemo komentarisali sve ono što se dešavalo u utorak i sredu, naravno sa najvećim akcentom na 168. večitom derbiju, ali verujte, bilo je još mnogo zanimljivih i lepih stvari i situacija koje su se desile izuzev samog derbija. Kao što rekoh, utakmica na Banovom brdu 2-1 je za Čukarički. Kratko samo, znači, strelac prvog gola bio je ko drugi nego Bojović. Čovjek igra kao Srpski da ima Romario, rekli smo kao da ima 15 godina manje u najmanju ruku. I to je bio strelac iz igre nakon asistencije Gordića za 1-0. Brzo je Čukarički izjednačio, a zatim i preokrenuo pogocima Badamosija. Čovjek nema šta, najbolje izgleda i najefikasnije pojačanje ekipe sa Banovog brda na sjajne asistencije Ovusua. Idemo redom. Da pozdravimo samo i povratak Đorđe Gordića u formu nakon jednog slabog evropskog prvenstva za mlade i što nije bio sa ekipom tokom pripremnog perioda, tražio se jedno vreme. To se osjetilo, da. I kako se podiže i Đorđe, tako se podiže i Mladost. Tako je, osjetilo se da da onako još uvijek umoran i falila mu je ta neka svežina, ali definitivno se i on vraća tamo, na taj nivo koji je od njega očekivan. Pre nego što pređemo na utakmice, to prvenstvo konkretno uticalo je loše na dosta igrača. Recimo, Stefan Leković je promašio penal na 6-0 za Crvenu zvezdu, Nemanja Motika ne igra, Mihajlo Ilić, od kojih su se očekivali ove godine minuti, ne igra, Ajdar se traži i sada ne nabrajamo, tako da jedan turnir kao Novi Zeland može da podigne određene karijere, toliko drugi može da spusti. Nadamo se da će momci što pre pronaći formu, jer individualno svi imaju talenta, tu nema sumnje. Tako je, pazi, zaista im je naporna prethodna sezona bila, jako malo odmora, oni koji su učestvovali na prvenstvu gotovo ga nisu ni imali. I onda odmah nastavak, tačnije početak sezone, gde je raspored zgusnut zbog znamo već čega, svjetskog prvenstva, i onda još imaš takav turnir kakav imaš, koji je onako bio stresan, naporan, težak, i jednostavno negde je to bilo i očekivano za te mlade momke, ali raduje što se vraćaju na pravi put. Ja bih još jednu stvar samo da istaknem pre nego što počnemo sa... Jedna stvar koja mi je zaparala uši, i to je možda i jedina koja mi je zaparala uši za što se tiče ovog kola i ovih dana od ponedeljka do danas, a to je odavanje počasti Milutinu Šoškiću. Sve je lepo, svaka čast i svim klubovima koji su održali minut ćutanja i pozdravili, i ovaj moment na derbiju gde su igrači izašli, to je sve lepo, ali bih samo jednu stvar zamerio, a moram.
Milutin Šoškić jeste rođen u Peći, na Kosovu, to sve stoji, on je stalno isticao to, zaista jedno teško, ali iz njegovog ugla i perspektive lepo odrastanje na Kosovu. Ali zašto mi moramo to da pretvorimo odlazak takve fudbalske veličine i takvog čoveka prvo i pre svega, da pretvorimo u taj neki jeftini patriotizam koji se prodaje, i zašto se to ističe u prvi plan, zašto se ističe kakve su njegove izjave o Kosovu bile, a ne o nečemu drugom, čemu, znaš, jako je to ružno, a sa druge strane isticanje da je on legenda srpskog fudbala. A Milutin Šoškić je ipak nešto malo šire. Milutin Šoškić je neko ko prevazilazi granice ove naše sužene domovine, neko ko je zaslužio poštovanje i dobio ga je od Vardara pa do Triglava, a boga mi i duž severnoameričkog kontinenta, a boga mi i nemačke države. Tako da malo to nije bilo u redu i negde je to mene onako zapeklo, ali dobro, okej. Okay. Nisu znali, naučit će. Dobro, to sad da se pitlačimo, legenda, on jeste legenda i srpskog, a i šire. Sad ne da bih to zamjerao, a pravo ti kažem, zbog nekih drugih obaveza nisam ispratio to, a ako neko želi da koristi jeftin patriotizam prema Milutinu Šoškiću, to bilo je portala koji su... Nije korektno na taj način, koliki god on bio i patriota i zna njegove stavove po različitim pitanjima, nije bio momenat da se sada ističe. Mislim da time svakako maskiraju to što ne znaju dovoljno o njemu i kakva je karijera i šta je zaista postigao. Član tima sveta, kada je to zaista vredilo. O tome što više ako želite o Šoletu. Ali ja bih ipak jednog, sada se prebacimo na veselije teme i na, evo, našeg ovosezonskog heroja na klupi, a to je Vladimir Gaćinović. Definitivno. Znam da nemamo studio kao Goran Svilar, ali ima, evo, moj, a verujem i tvoj otvoreni poziv da gostuje prvom prilikom. Znam da trenutno nije baš blizu, ali čim bude neko gostovanje, da stupimo u kontakt i da Vladimir dođe. Ovo je fenomenalno. Možemo i mi u Novi Pazar. Što ne, mi ne bi malo jeli mantija i svega što pa... Možemo mantije i Nutellu, ko Adem Ljajić. Pa da, tako da... Što ne bi mi malo se uputili na Novi Pazar. Inače, da, eto, utakmica kojom se otvorilo kolo je utakmica između dva najudaljenija tima u našoj ligi, između Spartaka i Novog Pazara, znači najveća razdaljina. Što reći mi, šesta vezana pobeda, rekord ponovo srušen iz kola u kolo. Bili su za kratko na deobi prvog mesta sa Zvezdom po broju bodova, naravno Zvezda dve utakmice manje, i potpuno zaslužen trijumf protiv Spartaka. Znači sad za neko kolo Zvezda ide dole na meč za titulu. Pa bukvalno meč, za borba za prvo mesto, makar dok se ne odigraju ove za ostale utakmice. Što se tiče Spartaka, Spartak je poprilično anemičan na gostovanjima i tako su delovali i u Pazaru. Moglo je to da bude mnogo više od 2-0. Jeste ostvarena pobeda, ali ono što svakako je glavobolja za Gaćinovića u narednom periodu, a to je ta povreda Majdevca, koji je već u prvom poluvremenu morao da napusti igru. Spartak je zaista bio loš, vezni red je bio neprimetan, napadači su bili daleko odsečeni, odbrana je onako delovala kao ostavljena na streljanju, pa glineni golubovi, pa koliko Mić i drugari ubace. Mić je postigao prvi pogodak u 12. minutu, zaista fantastičan Miloš Mić. I to još da, znači, pored tih 2-0, Pazar je promašio jedan od 12 terca. Nikčević je bio precizan, dao 48. Posle to Nikčeviću prepustio, ali znači borba za svaku, evo o tome, a to bi nešto kasnije, evo, Gordan Petrić je toliko pričao o drugoj lopti ovih dana, Pazar na drugoj lopti, da ne pričamo o drugim segmentima igre, fenomenalno. Tako je. Isto ovo što smo krenuli priču o Gaćinoviću, dok je Gaćinović slične rezultate nizao sa Spartakom, svi su govorili, ma znate, to je sreća, to je namešteno, vetrovi duvaju ka klubu u Subotici, mada na stadionu Subotici već to duva vetar, kod Subašicu, a ne u Subotici.
i nekako je taj uspeh njegov bio omalovažavan, ovaj, i zaista nije bilo podrške i poštovanja za, ovaj, za ovog zaista velikog, velikog gospodina. I meni je to sad poprilično još je doprinjelo da se radujemo svi ovome što radi Novi Pazar i što radi naravno i Gaćinović sam, ovaj, a to je ne samo što je to i sa Spartakom imao odlične rezultate, nego je i prodao nekoliko igrača koji su zaista za vreme njegovog vahta ostvarili dobre transfere. I evo sad imamo to nešto slično u Novom Pazaru što se tiče rezultata trenutno, a ja verujem i kad dođe ponovo do transfer pijace, ovaj, da li sad na polusezoni ili na kraju, da će Novi Pazar inkasirati neka ozbiljnija sredstva. Znaš kako, u srpskom fudbalu i dalje postoji taj jedan problem, a to je, hvalite me usta moja, Vladimir Gaćinović nije čovjek koji se mnogo bavi ličnim PR-om i uz to ima, naravno meni ne, ima specifičan naglasak koji nije beogradski i recimo takav naglasak je odmagao i jednom Miroslavu Đukiću, a kamoli Vladimiru, da bude prihvaćen u narodu i da se više ceni ono što zaista radi u datom momentu. On je ovako tih miran čovjek koji želi da deluje isključivo na terenu, a vidimo kako deluje. Tako da meni je drago što je bio u emisiji Pregled kola, ali zaslužuje više, zaslužuje intervjue, zaslužuje još neke emisije, podcaste, jer je veoma interesantan čovjek koji ima šta da kaže. Tako je. Evo, stigla je naš poziv, ispravka. Svakako i potrudit ćemo se da ovaj dođe, bude to i da kažem zvanično. Evo, stigla je ispravka. Znači ovako, kaže, Spartak i Radnik su najudaljeniji klubovi. Tu ima, od Subotice do Surdulice ima preko 500 km, a od Subotice do Novog Pazara ima 400 i nešto, tako da eto, blizu smo bili, ali eto, ipak je... Zato i vlada ta fraza. Da, pa zato i pričamo, da, od Subotice ne, do Surdulice. Ali nemoj, nisam u bivšoj firmi, molim. Da, a tu moramo, to i nama stoji, znaš, u opisu, sad kad je tako, ono, dok ne uđe neko još ovaj... još dalje, pa tamo Recko, vidjet ćemo. Ne, nadam se da neće. Da, ono što je još bilo simpatično što se tiče ove utakmice, a to je i kamera Arena Sport koja je prenosila ovu utakmicu je zabeležila, a to su ljudi koji su na ovim zgradama koje se grade oko stadiona, koje su eto nikle za neko kratko vreme, su ljudi koji su eto u tim praznim stanovima u golim zidovima još koji nisu završene, jel, ovaj, posmatrali utakmicu i to je sve bilo puno, onako, baš onako neki, možda Topola ima skybox, ali ovo je recimo pazarski skybox bio u ovom momentu. Zaista je bilo onako lepo i simpatično i opet ta priča tuga što nema navijača, ali nadamo se. Jedini ljudi koji su bili na tribini, ovaj, na istočnoj tribini koju je ta kamera, ovaj, mogla da kamera Arena Sport mogla da uhvati, to su bili prvi ljudi kluba, to je Rasim Ljajić i Fikret Međedović, ovaj, koji su zaista uživali u izdanju svojih momaka. I ja verujem da onog momenta kad bude dozvoljena publika, da zaista neće biti prazne stolice na stadionu, da će to biti puno i da će goreti. Pa se to sigurno nema teorije da bude. Nikada nije bilo tamo. Koliko znam, da je Pazar je uložio žalbu FSS-u u vezi te kazne, traže to smanjenje. E sad, još uvijek se tu niko nije ništa oglasio, tako da čim nešto bude, svakako ćemo obavestiti. Ali zaista je ovo lepota za gledati i još mnogo, mnogo lepše bi bilo kad bi bilo publike na stadionu. Mislim, ponavljamo se sad malo, ali jednostavno je tako. To je nekako najveći utisak naš. Svet je tu, samo fale ljudi na tribinama. A da se, šta ćemo, malo se ponovimo, ali da se ne bi ponavljali, idemo malo do Kruševca, gde je, ko čeka, taj i dočeka. Duli Đorđević je zabeležio prvu pobedu sa ekipom Napretka. Prvo u ove sezone i sve ukupno prva posle 4 meseca i 19 dana. Tako, promjena formacije urodila plodom, ekipa mladosti i trener Aleksandar Linta se nisu snašli, eto, još ostalo je samo da ga da El Matador, Bojan Matić, ali rekli smo da se Napredak podiže postepeno, znači, u prethodnim kolima nije bilo dovoljno, ali nije bilo loše kao na samom startu. Evo sad je došla i ta pobjeda za pouzdanje i sada kada imamo nešto
nešto bolju i, pa i Surdulicu i napredak, znači još čekamo reakciju Linte i Gata da show bude kompletan. Samo je pitanje da li ćemo dobiti neku reakciju. Da, rekao se, 4 meseca i 19 dana, zaista, mislim da je 11 kola prošlo od kako su pobedili zadnji put. Dvocifren broj kola sigurno. To... Da, 11 je bilo. Ovaj, šta bih rekao, dve ograničene ekipe, zaista, malo je tu bilo nekih smislenih akcija i nekih pravih šansi, nije utakmica bila lepa za gledanje. Đorđević je menjao formaciju, vratio je tri štopera, prvi put bez klasičnih krila na primjer u meču, to ono što sam ja video. Ovo, da, Matić je bio najistoreniji, nije postigao pogodak, ali je to uradio Marko Šarić koji je bio taj neki polušpic. Negde možda čak ta postavka iznenadila Lintu, možda to nije ni očekivao. Sigurno nije očekivao, a opet ima dovoljno svojih problema. Ne idem ove godine u dva kluba, koliko god je sa Voždovcem bilo lepo, pre toga u Kragujevcu, veliki uspeh i fantastična igra za gledati. Toliko ove godine neprepoznatljiv. Znači, ne vidimo onaj Lintin pressing koji je imao u svim timovima koje je trenirao. Da, ali mislim, moramo na ono što je bitno za reći, napredak se ozbiljno pojačao. Znači, stigle su neka zaista zvučna superligaška imena. Bojan Matić, Bastajić, Putinčanin. Znači, sve su to momci koji onako donose ipak jedan kvalitet i sad kad malo to sve selo na svoje mesto, onda dobijamo i prve rezultate. Ok, išlo je postepeno, pričali smo o tome, prvo su sredili odbranu, pa išlo se, jel, ajde da ne primimo gol, pa sad smo ga i dali, pa dali smo dva komada, ok, ali sad smo i pobedili. To je isto tako dokaz da nije za sve kriv trener. Naravno i da ga ne treba seći posle par kola. Jer je Đorđević mogao da prođe kao Lint. Pa ajde, ovo sad, kad si otvorio ovu priču, da, mogao je, imali smo situaciju, ja bih morao spomenuti ovo Feđu Dudića i ovo, da. To sam hteo to, za rubriku Izjava nedelje. Da, možemo odmah otvoriti, pa evo, kad već pričamo. Da. Feđa Dudić. Nakon, to je konferencija za medije, ovaj, nakon što je Sarajevo vezalo nekoliko loših rezultata, imali su ovaj, onako, jedan prvo šokantan poraz od Tuzla City, a pa su igrali nerešeno, ovaj, pa su onda još jedan poraz je usledio i sad je nerešeno bilo sa Željezničarom 2-2, gde su gol primili ono 96. minutu od... Sa igračem manje, da. Ovaj, i šta je Feđa Dudić rekao? Ovo da ga parafraziramo jednostavno, da šta sad, kažu, prvo je kao koliko veruju u sebe, dajte mi vreme, ja ću napraviti rezultat. Šta, treba svakog da menjamo posle dva kola, da mi nismo, rekao je, mi nismo normalna zemlja, normalan narod, ovo nije normalno šta se dešava. Pa tako je. Da, a može da proširi na ceo region. I ne samo na XU, nego kad bismo zašli u sve ostale lige, Feđ je apsolutno u pravu, čak sam, ali bilo je kasno pri ulasku, sad mi je pala ideja bukvalno da ga pustimo na audio, da, jer je stvarno upečatljivije kad on to izgovori. Pa da, zato što je bio onako u žaru ovaj, posle svega, ali... Svakako najperspektivniji trener Bosne i Hercegovine, koji bi sigurno mogao da napravi karijeru u inostranstvu. Pazi, jo, ja bih voleo da nakon Sarajeva klubovi Superlige razmisle o angažovanju Feđe Dudića. Znači, klubovi iz gornje polovine tabele sigurno imaju neki budžet ili platu kao Sarajevo koje mu mogu dati. Definitivno. I kada sa Sarajevom dostigne neke limite, ne vidim zašto Feđa ne bi radio u Čuki, u Vojvodini, u TSC-u, u nekom momentu kada za to dođe vreme. Poenta je ta izjava i to sve, znači, da se nakon 2-3 loša, 4 loša rezultata. Pa pazite, Gaćinović je vezao loše rezultate na početku sezone. Šta bi bilo da je nakon trećeg kola dobio otkaz? Šta bi se onda desilo? Znači, ako su pustili čovjeka da radi i čovjek je vezao 6 pobjeda. Znači, isto tako i Đorđević je postepeno, a bilo je ljudi koji su zagovarali da isklanjajte ga, on nema pojma. Ali što je, koliko jedna utakmica promeni sve. Proti koga je zabeležio prvu pobjedu Gaćinović? Partizan. Protiv Partizana, tako je. I onda, znaš, ako možemo pobedimo Partizan, ajmo jedan, i onda još dva, tri, četiri, pet, evo šesti, da li će da stane, možda i neće. No, što mu ja svakako želim.
ono što je jako bitno je što se, na primjer, u situaciji sa Gaćinovićem, jako ili bilo gdje, pa na kraju se zapamti samo rezultat. Niko neće reći da si ti odigrao bar utakmicu na krovu sa Voždovcem gdje si imao šanse, gdje je Krunić spasio sve i svašta. Ok, jeste Voždovac bio bolji za taj jedan gol, ali na primjer, eto, oni su mogli da otvore prvenstvo sa pobedom. Znaš, tu je isto moglo da bude. Mogli su isti taj Partizan da natrpaju da bude 4-0. Ono, pazi, znaš, kod to, posebno što je ovo jedna specifična liga, evo, imamo nekoliko klubova, se izdvaja malo sa budžetima, recimo, ajde da kažemo 6 klubova, ali od 7. do 16. mesta, znači, tu vidi sva, toliko su nijanse u zavisnosti od forme, povreda, fitnessa i, znači, određene situacije u klubu. I sad, i iznenadnih odlazaka, jer pazi, klubovi od 7, mislim, i bolje plasirani, ali svi kada dođe ponuda od nekoliko stotina hiljada eura prodaju igrača, jer jednostavno to im znači za opstanak, ulazi novac u klub, da li ćemo ikada dovesti zamenu, vidjet ćemo, ovo moramo da uradimo, da isplatimo plate, i tako se stvari dešavaju ovdje. Na osnovu toga se jednostavno dešavaju rezultati, padovi forme. Da, ovo je odlično. Tamo si završio rečenicu u pravom momentu. Kakva bomba na Banovom brdu, 64. minut, Samuel Vusu, nakon što je asistirao Badamosiju, čovjek je povukao loptu negde iskosa sa desne strane, napravio nekoliko driblinga, sebi otvorio prostor za udarac i kako matirao golmana mladosti, 3-1, kakva gol. Ovo može ući, i siguran sam da će ući u izbor za najlepši gol kola, zaista je kako fantastično. Kako si se uhvatio za glavu, mislio sam da je nešto s miksetom. Bomba, zaista fantastičan pogodak. Čukarički vodi sa 3-1. Što se tiče ove utakmice u napretku, u Kruševcu, napretka i mladosti, opet agilniji u ekipi gostiju je bio Andrija Radulović, koji je onako imao možda i najbolju šansu za goste, ali jednostavno nije to bila ni neka baš tako izgledna šansa, ali jednostavno on je bio nekako opet u fokusu i od njega se najviše očekivalo, ali jednostavno ne može on sam to da gura. Što se tiče toga, na primjer, koliko je domaći tim izašao jako visoko, to je to činjenica da je prvu pretnju po gol Milojevića imao štoper Đeković, kada je sjajno uposlio Šarića, a ovaj gađao preko gola. Eto, imamo i šansu, tačnije pogodak, gde je Krstić asistirao lepo iz centaršut iz slobodnog udarca sa desne strane, a Šarić se dobro postavio, iz razliku od prethodnog puta, jel, koji sam napomenuo, bio je precizan. Moglo je to da dođe i do veće prednosti, bilo je tu još lepih centaršuteva nakon prekida, ali eto, Putičanin je, na primjer, bio neprecizan jedan put, Šarić je ponovo imao jednu šansu, ali onako, to je lopta prošla pored stative, zato, onako, zaista je napredak bio bolji, moglo je tu možda još koji gol, ali dobro, prihvataju pobedu, siguran sam, u Kruševcu, i onako, siguran sam da se sad malo lakše diše i već će pritisak u narednoj utakmici biti malo manji. No šta, oni deluju kao da, bez obzira na to, kao da znaju šta rade, da će se uspon doći, tako su ponašali. Atmosfera oko kluba nije takva kao da je kriza. Ne izazivaju paniku u javnosti. I shodno tome došla je pobjeda, verujem da će doći još neki. Tako da, eto, toliko napretku za ovu emisiju, ništa, opet to nije spektakularno, mislim da je zanimljivije da pređemo na Vojvodinu i kao što smo rekli, da, evo, krenuo bih opet od publike. Da, negde oko 4000 ljudi je bilo, a radni dan, pazi utorak, radni dan, i to ono što smo rekli, da tim nekoliko remija ne treba da poremeti tu dobru energiju, nije poremetilo. Veljko Simić se vratio na teren i bilo je jasno i očekivano, kao što smo i prognozirali, da će Vojvodina da savlada Radnički. Da, ja sam bio prisutan na stadionu i zaista je bilo fantastično, lepa predstava, jako lepa atmosfera, jako puno dece koje su zaista uživale, onako, sa ovacijama i osmehom na licu ispratile bravure domaće ekipe.
Možda i onako najjednozrelija partija ovaj Vojvodine, eto, prekinuli su tu seriju remija o kojoj smo pričali u prošloj emisiji, pobedili su posle tačno mesec dana i s ova tri boda su se svakako malo popeli na tabeli. Radnički u kanalu, Radnički u knockdownu i nikako da se oporavi posle te gzire. Sada kažem, imali su te neke dve pobede, ali onda opet kanal. U svakom slučaju, protiv Mladosti u narednom kolu će tražiti bodove, siguran sam, i mislim da će on pobeda biti imperativ. Što se tiče samih strelaca, bilo je 3-0. Baraj je u 22. minutu, nakon što je neko, mislim Kabić, pogodio prečku, bio sam dosta udaljen pa moram priznati da nisam video, Kabić je, mislim, pogodio prečku, Baraj je posle lepo reagovao, je 22. minutu bila je 1-0, ko drugi nego Veljko Simić u 51. za 2-0, i onda momak koji je ušao u igru, to je Mladi Nikolić, u 82. minutu je postigao pogodak, pritom to je momak koji ima ozbiljnih zdravstvenih problema i u prethodnom periodu, gde su mnogi lekari, stručnjaci, specijalisti rekli da on treba da batali profesionalni fudbal. Međutim, zaista se u Vojvodini strpljivo radilo sa njim, što medicinski tim, što treneri naravno i stručni štab, i zaista, eto, momak je bukvalno pri prvom dodiru sa loptom, nakon što je ušao u igru, postigao jedan jako, jako lep pogodak, tako da, eto, i videlo se koliko to njemu onako znači, koliko je izrazio svoje emocije kroz to slavlje. Zaista, svaka čast i jedna lepa fudbalska i sportska priča, i nešto zbog čega je sport mesto gde pravda i trud na kraju ipak pobede. Ovacije za igrače i za trenera Rastavca, to je nešto što je bitno napomenuti, i vidi se da Novi Sad uživa i željno iščekuje svaku utakmicu Vojvodine na Karađorđu. A imali su i specijalnog posmatrača pored 4000 ljudi. Toliko smo ga prizivali, evo ga. Došao je. To je to, kakve su ti misli, takav ti je život. Ako misliš Lala će doći u Superligu, Lala će doći u Superligu. Ne možemo ni mi bez njega, ni on bez nas. Nemoj više da se foliramo, i da on ide u Arabiju, Banja Luku, njemu je mesto ovde. I čekamo da preuzme neki klub, da se ponovo družimo. E sada, Milan Rastavac pohvalio navijače, rekao je da su doživjeli posebne ovacije njemu kao starom navijaču, pre svega Vojvodine, a potom i treneru. To veoma znači. Vojvodine, znaš kako, bilo je nekoliko godina apatije, željni su fudbala, željni su kvalitetnih igrača i željni su Evrope. Mislim da je sve ovo što se dešava uvertira, samo ako potraje godinu dana, znači stadion će biti prepun u kvalifikacijama, pošto ne sumnjam da će da budu top 5 i da igraju, jel? Po ovome, ako nastavi se ovako, da. Znači, oni se već sada spremaju za to. E sad, šta mi nije jasno? Ponovo, imam utisak da svaka tri dana dovode krilo ili ofanzivnog vezistu. Evo, danas smo videli informaciju da je Nikola Čumić potpisao ugovor na 3 godine, povezivao se u prethodna 2 meseca kontinuirano sa Partizanom, sad ne znam, navodno navijači Olimpijakosa nisu dozvolili. To je neka priča, da. Man. Ne, mislim da je pozadina druge prirode zbog nekih prethodnih transfera, ali nije to tema za ovu emisiju. Čumiću želimo dobrodošlicu u Novi Sad, radi se o igraču koji nesporno ima kvalitet, ali ne vidim sada gde, ko ispostaje, gde igra Čumić, šta igra Čumić. Recimo, znam možda šta je bila ideja da je, igra ako dođe u Partizan, recimo u formaciji Petrićevi, recimo Zaja bude desni wing back, pa da širi, a da Diabate sužava, igra uže tamo gde želi. Šta će da igra u Vojvodini? Ne, nemam predstavu. Evo, vidjet ćemo koliko sledeće kola. Dobro, dok se uhoda, prvo će ulaziti sa klupe, ali ne verujem da je Čumić došao ovde, potpisao ugovor na 3 godine da ulazi sa klupe u Vojvodini. Vidjet ćemo šta se sprema. Pazi, nije isključeno da bude i nekog odlaska u Vojvodini. Naš. Dobro, ima još prelazni rok i ovde traje. Pa da. Sada ne znam ko. Vidjet ćemo, mislim, prvo meni je bilo iznenađenje, upravo zbog te priče koja je kružila da bi on trebao u Partizan, i da želi, da je to sve onako bilo priča poodmakla, razgovori i dogovori.
Jeste zanimljivo, ajde vidjet ćemo kakva je ideja i kakva je zamisao igrača, odnosno stručnog štaba za ovog igrača, tako da ono što je meni onako isto simptomatično, a to je neverovatna razlika u igri kada su prisutni Taki Nikolić i Veljko Simić. Ono što upravo kažeš, opet kažem, ne verujem da igrač poput Čumića doveden da igra kad Simić ne može da igra, na, ili ono, na, malo mi je to čudno, ali ajde. I zaista se videlo izostanak ove dvojice se pogotovo video u Surdulici, da eto, čak i takav tim u takvom problemu kao što je sada Radnik, da može da bude prevelik zalogaj. Eto, Simić je tu utakmicu propustio zbog onog crvenog kartona, a Nikolić imao manju povredu, tako da ne samo što je bilo nerešeno, što je bilo jedan, nego je falila onako i energija, falila je ideja, bilo je, falilo je tih nekih kreativnih rešenja i jednostavno oni su... Koja Taki uvek ima, jer što bi rekao jedan moj prijatelj, joj da nije bitan ga igrao bi u Betisu. Tako da, Taki je uvek zanimljivo gledati, jednostavno njegov osjećaj za igru, povezano sa veznim redom i krilima, uvek imaš mogućnost, znači napravi pravu kretnju, pokušat će ti da pas. Ja sam pričao sam sa mladim Kabićem, kad je Taki dolazio pred potpis ugovora, rekao sam protrči, dobit ćeš pas. Tako je, pogotovo pričali smo više puta, Taki je majstor kada i nema ono da ga neko guši, nego samo ako ga pustiš, samo malo prostora mu treba, on je pustio već pas i to bude uglavnom onako tehnički izuzetno precizno sve urađeno. To je to što bih ja sad pričao za ovaj deo priče o Vojvodini. Svakako ćemo ih spominjati kad budemo najavljivali naredno kolo, a ja bih pustio jednu pesmu jer to je ono što nam je svakako falilo, tako da idemo na nekih 3-4 minuta pauze pa se vraćamo uživo u program. Uživajte. Evo nas nazad nakon kratke pauze. Znaš, ono kao sad malo slušamo muziku i bože koliko je ovo falilo i kako uživamo u novom studiju. Moramo sad da hvalimo malo kada se vidi da nema, a jeste nam stvarno falilo A dobro, pazi, ja nisam bio redovni učesnik live-a, tako da. Ja sam i kao gledalac i kao učesnik emisije navikao sam na Anđus format 2 sata judri, znaš, da gledam, meni je ovo s muzikom blagi poremećaj, ali navikavam se polako. A to ono kao cooling break, znaš, moraš imati malo da... Da, ne, posebno što ovi neki mlađi naraštaj s kojima sam poslovno provodio vreme u posljednje vreme su, mnogo su zašli ovaj bugarski turbofolk, tako da sad ovo mi je onako... Malo pereš uši sad. Puštajuće, da. Dobro, ajmo dalje. Voždovac Radnik je naredna utakmica kojom ćemo se baviti. Pre nego što počnemo priču o samom fudbalu i onome što se dešavalo na terenu, treba reći da je 31. augusta 2013. godine ispisana nova stranica istorije srpskog fudbala. Tada je prvi meč Superlige Srbije odigran na veštačkoj podlozi i prvi meč odigran 25 metara iznad tla. To je prvi zvaničan meč na jedinstvenom stadionu o kome zaista i dan danas pišu svetski mediji, a to je stadion fudbalskog kluba Voždovac, to je stadion na krovu tržnog centra. I kada je prvi put predstavljen projekat o izgradnji ovog stadiona na krovu tržnog centra, sve je delovalo kao zaista onako jedna nemoguća misija, kao nešto što je nerealno i što se neće ostvariti. I zaista tog 31. avgusta se skupila onako jedan lep broj beogradske publike da posvedoči otvaranju ovog svetskog čuda. Ja se sećam te utakmice između Voždovca i Jagodine. Jagodina tada osvajač Kupa Srbije i zaista je to bila jedna jako lepa utakmica i jedan fantastičan objekat koji i dan danas jako lepo izgleda, lepo se to održava i zaista je nešto što treba da se neguje, jer po ome smo zaista onako posebni i imamo čime da se ponosimo. Ono što čestitamo naravno fudbalskom klubu Voždovac, evo 9 godina na novom stadionu, etablirali su se kao ozbiljan učesnik Superlige Srbije koji ima svoj
cilj, svoje ambicije, koji ima i svoj sistem rada koji je prepoznatljiv i koji se nama posebno sviđa, zato ih uvek i naglašavamo i nekako uvek zdušno pratimo šta rade i jesu simpatični su nam zbog toga. I ono što im ja želim jeste da se osposobi ta jedna tribina još i da onda u punom kapacitetu dočekaju neku ovaj evropsku utakmicu u kvalifikacijama, a zašto ne i u grupnoj fazi. Uvek, eto, zaista simbolike morali su jednostavno da pobede na ovaj čašnji dan, iako je Radnik poveo, jednostavno Voždovac je pokazao svoj kvalitet, bolju formu, energiju počom i ništa ih nije zaustaviti. Pohvalio bih ponovo Borisa Burmaza, da. Momku je trebalo malo više vremena da uđe u sezonu. Jasno se video osjećaj za igru, razumevanje sa krilnim fudbalerima, u prvim kolima to nije išlo savršeno, vidimo da sada bolje funkcioniše, bio je ponovo strelac i jednostavno nakon ovog gola krenuli su samouvereno ka pobedi. Samlili su ih. Ne, drugo poluvreme, mislim, Radnik zaista nije mogao. Bio je nemi posmatrač, samo ništa drugo. Eto, da pomenimo da je na 2-1 prokrili su golom Hajdina u 65. minutu, zatim Trifunović 73. i Sentoku je u nadoknadi postavio konačnih 4-1. U prošloj emisiji smo pričali o Nenadu Nikiću. Stigle su informacije da je momak projektovan u slučaju da Hajdin ode u januaru, ističe ugovor. Treba mu vremena, kažu, da se navikne na veštačku travu, neke stvari koje Voždovac zahteva, progresiju igre, da shvati da je ipak Superliga iznad Premier Lige BiH, a po kvalitetu. Mnogo. Moguće da ćemo gledati tokom jeseni i na poziciji štopera, a od proleća onako očekuju da zadivi gledaoce i eto, naše slušaoce širom superligaških terena. Tako je, ono što ću ja dodati, po meni je, ok, gol Spasića, svaka čast, nema šta, čovjek je prošao, uputio ovaj lep udarac, Krunić nije mogao to da odbrani. Što se tiče gola Burmaza, pohvalio bih i Ajdinovića koji je zaista jako lepo asistirao, onako je, baš je bila jedna, opet jedna jako lepa akcija kod pogotka. I onda ulazak Veljka Trifunovića kao X faktora, gde je čovek fantastičnim prodorom po levoj strani, bukvalno je njegov gol, ovaj, to što je asistirao Hajdinu i zatim je i sam postigao povoljak istim prodorom po toj levoj strani, gde je onako šutirao u prvi ugao. Aranđelović, koji je možda bio i blago povređen, ovaj, je primio gol u prvi ugao i to je nešto što svoj golmanski ugao i to je nešto što od njega nismo navikli, pa ni ove sezone, a ni prethodne, kada je zaista briljirao, da bi tačku na kraj rečenice za veliko slavlje na krovu potvrdio Sentoku svojim prvim pogotkom. I meni je drago zbog njega, meni je onako simpatičan lik i zanimljiv igrač, mislim da posjeduje kvalitet, a i mislim da će biti izuzetno, izuzetno zahvalan kako vreme bude odmicalo. U suštini, to je treći Japanac ovaj, trenutno na terenima Superlige Srbije, treći, kažem, zato što je posljednji došao od ove dvoje, od njih trojice, i onako, ajde da vidimo da li će biti i ostaviti trag kao što svakako Šimura u Spartaku jeste, a boga mi i Mići Bući u Radničkom već polako. I Takuma Asano. Da, ali Takuma Asano je nekako, jeste, da, sve, ali taj odlazak je nešto što baca onako mrlje. Mislim, nije za to on kriv, ali to je kriv klub, ali... Oh, ali je trag, vidi. Pa jeste, da. Ali dobro, kažemo, ali ova su trojica tu prisutna. Ne, ne, dobro, ne, ali jednostavno, on je viši nivo i reprezentativac, eto. Naravno, on je ipak malo, da. On jeste ovde došao da oporavi karijeru i da ide u Katar i uspeju u tome. Mislim, verovatno će uspeti u tome, ako da. Bude zdrav. Ali opet, nekako, kažem, meni je, jako mi je žao eto što je na takav način otišao, ali ovi što su, ova trojica što su ovde su onako. I Asano bi ostao da je ispoštovan do kraja, ali eto, to je jedan dokaz da i naš, ranije je bilo da Beograd prija, ne znam, samo Brazilcima ili fudbalerima iz određenih delova Afrike, evo sada vidimo da jednostavno, što bi rekli, Beograd je svet, odnosno Srbija je svet, slobodno mogu da proširim to,
Znači da se momci su se fantastično uklopili, odlično se stala, zaigraju dobro i treba još proširiti scouting mrežu iz još različitih zemalja, tražiti, iskutirati, dovoditi igrače za relativno male pare za fudbal i praviti plus, jer to jeste suština ovakvih liga kakva je srpska. Tako je, tako je. Ono što je bitno napomenuti, to je da su Surduličani ostvarili jedan zaista unosan transfer. Uroš Milovanović je otišao u Sporting iz Gijona, eto, mladi reprezentativac i napadač Radnike Surdulice. Prošle sezone je postigao 13 golova u Superligi, a evo, ove sezone onako malo kuburio sa formom, i ali jednostavno bilo je za očekivati. To je nešto što je najveće blago Radnika bilo u ovoj sezoni, i eto, sa 500.000 eura koji su inkasirali, ja se nadam da će uspeti malo da se oporave i da se pojačaju. Mislim da im je to neophodno, da stanu malo na noge i zašto ne krenu putem. Tamo ono što su nas navikli u prethodne dve sezone, a to je da budu u vrhu. Dobro, ne samo dve, i pre toga su oni igrali ono legitimno, bili su prepoznatljivi, pravili su svoju scouting mrežu i imali su pečat. Krenulo je od Trubač, bili su prvo pečatljivi na tribinama, kasnije su to postali i na terenu. Ne treba zaboraviti da su oni u prvoj sezoni igrali play-off. Tako je, tako je. Po ulazku. Pazi, imali su najboljeg strelca lige. Tako je, i nisu ispadali, znaš. Tako je. Da. E sad, još jedna bitna vest što se tiče Voždovca, to je da je još jedno bitno pojačanje je sletelo na krov, a u pitanju je novi sportski direktor Bojan Leontijević, jedan mlad momak koji je nama ostao svima u sećanju kao sportski direktor Metalca iz Gornjeg Milanovca, gde je doveo Žarka Lazetića kao trenera, na primjer, afirmisao je nekoliko mladih igrača, i ja mislim da je ovo logičan sled u njegovoj karijeri, da sada nađe svoje mesto i da doprinese razvoju kluba kao što je Voždovac. I član stručnog štaba fudbalskog kluba Partizan još iz prvog mandata Miroslava Đukića. Da, to je ta neka linija, ako s obzirom na to da je Žarko Lazetić tada stigao u Partizan kao igrač, vidimo da se to, na koji način se to prenosi. Ogromno pojačanje za Voždovac, mladi ljudi koji rade u Voždovcu mogu mnogo da nauče od Bojana. Eto nam tamo još jednog potencijalnog gosta, malo sam zaboravio na Bojana od kad je Metalac ispao, tako da to je ono na čemu ćemo, bar smatra da treba radimo u narednom periodu i da pokušamo da se dogovorimo. Izuzetno mi je drago što je tu, što je prisutan, i meni ovo govori, obzirom, pazi, na stanje na terenu, pojačanja koja su stigla, plus Bojan kao sportski direktor, imaju još nekoliko dana možda da reaguju ako da vide na tržištu, plus januar. Meni ovo govori da Voždovac želi Evropu. Pa meni je to bilo jasno da Voždovac želi Evropu na samom početku sezone, ali bilo je tu nekih čak koji su i u našem studiju govorili kako Voždovac nema ambicije. Voždovac i te kako ima ambicije, pogotovo nakon onoga što je bilo u završnici prošle sezone, gde je Evropa izmakla za onako malo je tu falilo i sreće. Znaš, neke utakmice koje su onako završile 0-0 ili 1-1 mogle su da odu na stranu Voždovca, ali dobro, vratit će se sve to, samo treba... Voždovac je uvek imao ambicije, otkud su se vratili u Superligu, ali oni nikad nisu hteli preko hleba pogače, i ja to poštujem. Naravno, ali... Kada... Oni će prije ili kasnije izaći u Evropu i doći će njihovih 5 minuta, to je sigurno, moraš tako... sa načinom rada vratit će ti se. Tako je. Pa to je to, znaš, svi kažu, znaš, Voždovac radi mirno, tiho, znaš, nema tu neke velike pompe, nekih onako senzacionalizma, nego radimo, gledamo u svoje dvorište, radimo, trudimo se, napredujemo, gledamo da svaki naredni period i presek stanja bude bolji nego onaj prethodni, na svakom nivou, ne samo što se tiče terena, nego i marketinga. Ja moram pozdraviti jednu jako lepu akciju, a to je povratak u škole, jel, gde su klincima bili podeljeni poklon paketi, i to je meni sasvim super, i ja mogu da zamislim i sebe kao klinca da mi je neko došao i rekao, dao neki simbol,
kakav god paket, da imam grb mog lokalnog kluba na Svesci ili na Olovci ili šta god, pa to je, taj klinac sigurno danas nije plako što je išao u školu iako je padla kiša. vidi, bolje da dele to ljudi iz Voždovca nego Goran Vesić, tako da... Definitivno, da, tako da, u svakom slučaju je to bolje. Da, pa što se tiče Leontijevića, on je i profesor na Fakultetu za sport i fizičko vaspitanje u Beogradu, bio je, rekli smo, pomoćni trener i u stručnom štabu Marka Nikolića, tako kad je uzeta titula? I u nekoliko stručnih štabova Partizana. Ne, nije kad je uzeta titula, tad je već, ne, bio u prvom mandatu Markovom. Dobro. Kada nesrećno nije uzeta titula, a kasnije se otisnuo u Metalac. I, pa, mislim, izgrađena je dobra priča u Metalcu, ali... jednostavno otišli su na prvu ligu Srbije, nije bilo dovoljno ambicija, sredstava, jednostavno pokušali su određenu vrstu manibola da ti dovedeš igrače iz treće lige, da ih Lazetić optimizuje, to može jedno vreme, ali ne može uvek. Da, pa to imamo primer Rijeke koja se sad pati zbog toga. Jer da imaju ambicije, Leontijević bi dalje bio tam. Tako je. Voždovac je iskoristio priliku i sad će biti još zanimljivije pratiti. Apsolutno. Idemo u Ivanjicu. E sad, ovde smo očekivali goleadu, ona je izostala, ali se Kolubara iz Ivanjice vraća sa celim plenom. Strelac gola bio je zaista fantastični Miloš Filipović, koji cele sezone igra na zaista vrhunskom nivou. Treća pobeda Rudara u poslednja četiri kola. Zaista su sad iskočili na poziciji tabele, to ćemo svakako pričati kad dođemo do tabele. Javor u seriji od tri uzastopna poraza klize sa vrha tabele, ali dobro. Filipović je u prošlom kolu bio asistent Vukušiću, evo sad u ovom kolu je, da kažemo, bio nagrađen za te asistencije i postigao je pogodak. Jedna uigrana akcija nakon auta, praktično matu dva poteza, iz drugog plana je došao Filipović i onda udarcem zaista iz prve matirao golmana Vulića. Nakon tog pogotka ekipa Dejana Đurđevića onako igrala onako kako želi. Usporili su ritam, onemogućili su Javoru da koristi svoje brze ofanzivce, a organizovanom igrom u odbrani su došli do konačnog cilja. Nije Kolubara bila bez šanse, daleko od toga, i Petronijević i Milojević su imali šanse. Na primer, Petronijević je zaista bio, eto, ne samo što je imao šansu da postigne pogodak, nego je zaista uložio mnogo truda da i odbrani svoj gol, i u toj meri je i pomogao defazivcima kojima je bilo mnogo lakše. Moglo je da bude rešeno sve i u 30. minutu kada je Vukošić pogodio stativu, na primjer. Ali eto, Javor je tu... Izmalerisao sam ga na fantaziju. Da. Tema fantazija, odlično. Eto, ostalo je na kraju 1-0 i zaslužena pobjeda Kolubare u ovom meču. Spomenuo si fantazi, da. Znači, od ovog prethodnog kola, osmog, je postao aktivan fantazi za Superligu Srbije. Mi smo napravili našu ligu, tako da ako želite da se igrate sa nama i eto, slušate emisiju, mislite da znate bolje od nas, izaberite svojih 11, a na našim društvenim mrežama onda možete pronaći ligu ili jednostavno samo aplikaciju, ukucajte sportski pozdrav pa će vam iskočiti liga, pa da se zajedno družimo tamo, komentarišemo i nadmećemo da vidimo ko bolje poznaje našu ligu. Imamo nešto da dodamo još na Javor Kolubar ili idemo na TSC? Idemo na TSC Kolubar i ćemo kasnije zbog toga što sledi na rednom kolu. Tako je. TSC Radnički iz Kragujevca, bilo je 2-0 za Topolu. Kao što smo i najavili, da je Topola ovde zaista favorit i da su tri boda morala da se upišu. Potpuno zaslužena pobeda. Radnički za 90 i više minuta igre nije uputio ni jedan udarac u okvir gola. Nekako je delovalo kao da je Radnički poginuo protiv Partizana i da nisu ni imali baš energije. Su izuzetno to skroman kadar da bi igrao na tri dana. Bilo je jasno da je TSC na posno domaćem terenu u velikoj prednosti i da ako budu mirni u realizaciji da će doći od tri boda.
očekivani su nekako i strelci, Vukić i ponovo Ismet Đakovac. Ifet je fantastičan, Ifet mene oduševljava iz kola u kola. Pazi, ako je, vidi, on je, obzirom na to da je došao za 55.000, otići će za 10 puta više, evo da prognoziramo, znači puta 10. Lagano. Da, ono što je zanimljivo je da je i u poslednjem susretu ove dve ekipe koji se igrao u Kragujevcu, strelac isto bio Stefan Vukić. Njegov, eto, postigao je pogodak u 36. minutu i onako usmerio je TSC ka zaista očekivanom trijumfu, ali negde je bilo strahovanje ono da samo da taj prvi gol padne. Kad TSC da prvi gol, onda je tu zaista sve mnogo, mnogo lakše. A Ife Đakovac ponovo lep gol u drugom minutu sudijske nadoknade, tako da čovjek ne samo što postiže pogotke, nego postiže jako lepe golove. Pričali smo o TSC-u i tom prvom golu, da li ga daju ili primaju, i ovaj put su ga dali i uvek kada prvi daju gol, oni su, što bi rekao svojevremeno Zvezdan Terzić, rastrčani. Pa da, mislim, definitivno taj prelomni moment. Završila se utakmica na Banovom brdu, 3-1 je za Čukarički zaista je bio kvalitetni protivnik, mi smo to pratili krajičkom oka, ali nismo prekidali priču osim kada je pao pogodak, tako da 3-1 piše se pobeda za Čukarički uz dva gola Badamosija, jedan Ovusua. Da li se na moment osjećaš kao u ovim situacijama live-u kao legendarni Jordan Ivanović ili Marko Marković? Pa da, ili ono ovaj momci sa ljudi sa Radio Novog Sada koji su to, ili pa i sa Radio Beograda, ali dosta dugo je to Radio Beograd ne radi, ali eto Novi Sad je, ne znam da li ove godine radi, da budem iskren nisam stigao da ih slušam, ali prethodnih sezona su radili ta uključivanja sa stadiona i to je negde onako jedna fudbalska romantika koja nam definitivno fali, bar meni. Pa pazi, fali onaj stari SOS i emisija Maratonac. Naravno, to je nešto već jedan nivo iznad. Ono što bih ja istakao je izjava Dejana Joksimovića, to je trener Radničkog iz Kragujevca. On je negde i svesno izašao sa kombinovanim sastavom gde je hteo da odmori nosioce igre i da ih sačuva za predstojeći okršaj sa Novim Pazarom, zato je izveo kombinovani sastav sa čak petoricom bonus igrača u startnoj postavi, dok eto sa druge strane zaista Žarko Lazetić izveo najjači mogući sastav sa eto poravljenim i Goranom Antonićem i Stefanom Vukićem u timu. I što se tiče tog prvog pogotka, Miloš Cvetković je zaista jako ovaj lepo reagovao i uočio Stefana Vukića i zaista Cvetković je bio jedan od borbenijih, na primer u Subotici i na meču između Spartaka i TSC, tako da negde i to, i te, zašto ovo sve napominjem koji prethodni put, na taj negde trud, rad i zalaganje i sve ono, morate dovesti i nagraditi ovaj, u nekom momentu. Tako da, pa vidi, ajde, ovaj, rekli smo suštinu sada. Mislim da je vreme za još jednu pesmu. Tako je. I da pređemo na centralnu temu emisije. Tako je. Ja ću sad izabrati nešto iz naše bogate fonoteke, što bi rekli. I evo jedna pesma koju sam čuo, pa čuo sam gledajući jednu utakmicu engleske premier lige, tako da ću je pustiti, a vi uživajte. Jedan klasik je u pitanju. Evo nas nazad, nakon druge pauze vraćamo se uživo u programu nakon gotovo dva meseca ilegale. Prle i Tihi su se vratili u oslobođeni, nismo se vratili u oslobođeni ali sad, ali smo sad opet smo kod Marije u stanu, što je opet mnogo bolje i prijatnije nego ovo, se mnogo slobodnije krećemo, ne moramo se sakrivamo, tako je, ne više ono, ne jedemo koru drveta i ne ležimo u zemlji, tako da dobro, mnogo, mnogo je bolje, mora se priznati. Ajmo dalje, idemo na svakako utakmicu, centralnu utakmicu ovog devetog kola, to je 168. večiti derbi između Partizana i Crvene Zvezde.
6,5 godina Zvezda nije pobedila na stadionu Partizana, taj post će nastaviti da traje ovaj, nakon ove utakmice, mada je Zvezda došla u prednost, posle dugo vremena je Zvezda postigla prva pogodak na stadionu Partizana, mislim nekih 7 godina nije to uradila. Ne, ne, i više. I više. I gledaj, sad će ovako, imali su tu specifičnu pobedu 2016. 1-2, ali tada su preokrenuli rezultat u povremena. Tako je, Gugu je zaboravljen. Što se tiče, pazi, što se tiče samog vojstva, poveli su onda golom Kaduva u 93. minutu 0-1. E sada, poslednji put kad su poveli u prvom poluvremenu jeste 2009. godina golom Đorđa Tutorića, što isto nakon prekida, a iz igre su poslednji put poveli 2008. golom Igora Burzanovića. Ajoj, kad je to davno pazi, bilo? Pazi, bavio sam se time što... A to je ono što sam ispominjao, ja sam i dao, misli stvarno, pazi, ovo što je Bukari izveo je fenomenalno. Jeste, pričat ćemo o tome. Vidi, ajde sad, to su oni golovi koji uđu jedan od milion, naš. Ha, uđu. Ali uđu. Moraš da mu čestitaš. No, apsolutno, vidi, ne da je zahvat. Pazi, sama putanja lopte je nerealna. Putanja je otprilike kao kad Daško šutne loptu na terminu, razumeš, protivi se zakonima fizike. Ja verujem da se ovaj... svako ko je jole imao bolju ocenu iz fizike je zapitao kako je ona letela onako, ali nema šta. Znaš šta mi je jedino žao, ako pričamo o estetici tog pogotka, što Popović nije napravio paradu, da pogodak bude još lepši, nego je naš ostao ukopan, jer da se bacio onda bi to bilo još ono na strani. Mislim, ne bi on to mogao odbraniti, ali bi bilo lepše pa, svako. Raspored, vidiš iz onog ugla, iz njegovog ugla raspored igrač u 16-tercu bi tako da on uopšte nije video moment kada je Bukari šutirao. Mislim, on je samo refleksno ispratio, ali nije video. Znaš, nije stigao da se baci. Tako. Sada, pazi, ajmo ovako da krenemo od samog početka. Najavljeni sastav na Telegrafu i se ispostavio kao tačan sa Kristijanom Belićem na poziciji bonus igrača. Ja mi je to šok, ujutru iskreno sam mislio, poznajući, znaš, onda je prvi Mozart objavio sastav sa Tojicom pozadi, pa se onda, kad se vidio da se Mozart koriguje, onda sam poverovao da je to. Prvo sam mislio da su to određene diverzije, da Partizan želi da objavi jedan sastav u Telegrafu, drugi u Mozartu, a treći da zaista izvede na teren, međutim, Zoran Ivković je bio pravo. Sad ja ne znam, nisam gledao taj ugao na kraju, da li se Gordan Petrić na konferenciji obratio njemu ili Aleksandru Joksiću, nije prikazano kome se... Da, za vezi pitanja, da. Kome se obratio. Partizan, pa bilo je nešto, ono što smo pričali i moja prognoza je bila takva, možda bi bilo stvarno Bukari me sprečio, jer Partizan još malo da izdrža, da se podigao, ja sam očekivao nulu poluvreme i da u drugom poluvremenu pobede posle 7 utakmica u svim takmičenjima Crvenu zvezdu, do toga nije došlo. Izuzetno su očekivao sam da Zvezda ima posao, jer unazad u derbijima ako pratimo, Zvezda uvek ulazi tako specifičan ulaz kroz pas prvih nekoliko minuta, gde asimetrija bekova, neko ostaje treći pozadi, sad da li defanzivni vezisti ili jedan od bekova ostaje, uvek nešto spremaju na samom početku kako bi iskontrolisali posed. E sad, to je bilo i ranije, i kada je Dan Milojević, potresni Dejan Stanković, u zavisnosti od trenera Partizana, Partizan je direktno što nalazio načina da tu razbije, kasnije se utakmica razvijela u različitim smerovima. Međutim, isuviše dugo su stajali plitkom. Veoma loš ulaz u meč Svetozara Markovića. Znači, to u prvom poluvremenu. To se videlo. Ali ajmo da spremimo i Zvezdu, sastav u suštini isti kao protiv Haife. Da. I na Šumilojeviću je veoma je težak zadatak, jer je slačionica Zvezde specifična, o tome smo pričali, koga da izvadiš, znaš, ako ostaviš na klupi i, znaš, Besanoga ne možeš, Kanga ima svoje mesto u hijerarhiji, ima Ivanić Kataj, Bukari ti donosi nešto drugo, plaćanje koliko je plaćen, pa je opet bilo najlakše da Kangva počne sa klupe, a sa druge strane isto tako želeo je da se osigura ipak sa Milunovićem i lakše je bilo da Jeraković bude bek nego da eventualno počinje sa Gobeljićem, da mu Gobeljić si širin.
Tako da su na taj način to su pokušali da iznenade u prvih nekoliko minuta Serakovićem visoko. Koji je imao šansu, bio je u kaznom prostoru, šutirao je duša loše, ali imao šansu. Dobro, Traore je dobro ispratio taj deo. Malo je kasnije na samom početku, doći ćemo i do Traorea. Sada smo ga vidjeli u ozbiljnijoj utakmici. Zvezda je apsolutno kontrolisala, poslije u ovom trenutku je bio 80-20. Delovalo je da je Partizan to svesno uradio, da je svesno prepustio posao. Svesno jeste, ali ne smiješ ipak toliko. 20-80 to je. Obično kad se stvari prepuštaju, ide se na 35% i da osvajaš lopte u određenim zonama. Što je kad je se završilo sa 38-62. I kasnije Partizan dao izuzetan odgovor. Ali predugo je ostao plitko, jednostavno tu frekvencu napada i broj izvedenih prekida nije izdržao. Izuzetno loša reakcija, znači Goran Petrić je pričao o toj drugoj lopti, Quincy Manning, znači ne mogu da razumem da dopustiš, pazi lopta toliko dugo leti, da dopustiš Bukariju da uopšte uputi šut. Ako nisi oduzeo čistu loptu, loša reakcija. Ne, loša i za kasno. Ricardo je video da Menik spava, pokušao da koriguje, ali nije Ricardo krije, bilo je kasno, on je pokušao da uleti u šut. A onda šta se desilo zbog delom i zbog Ricarda Popović nije video trenutak kada je Bukari udarac uputio. Da, pa sled loših. Onda. Da, mislim i da je video, ne bi ga branio. Nema šanse, da. Mislim, mogu je samo da ga ulepšam. I onda, znaš, to je jedna izjava Bukarija da je vežbao to na treningu. Pazi, podsjetilo me na izjavu u košarci Marka Simonovića kada je svojevremeno dobila gostovanje jedno, napravili su prethodno gostovanje, onda je rekao, ja sam tražio od Radonjića da čuvam Gecevičius. Pošto je Dejan Radonjić inače poznat kao trener koji može da se mešaš u odbranu. Ali dobro, evo, ja nadam se da ću sad da ne otkrijemo gledalcima, bavimo se nekim stvarima, imamo sada određene kontakte i ljude koji mogu da nas upoznaju sa ljudima iz Zvezde, tako da ću vremenom, nadam se, ako uspem ovome i dobijem određen angažman, ja ću da tražim, pazi, ja ću tražiti od naših dragih prijatelja da me spoje sa Bukarijem i, znači, da on bira ko će da mu nabaci loptu 20 puta, ako pogodi jednu onako ja mu dam 500 evra, evo. Znači, ja garantujem da se takav gol jednom. Ne, izjava je, ali uklapa su mentalitet te slačionice, izgleda lakše, recimo, nego Kings Kangva, takvim ponašanjem i izjavama, i moguće ga lakše prihvatiti Borjan, Gobeljić, Rodić, Kataj, a vidimo da je Kings Kangva, i pazi, otkad je došao, ja ne znam, je li dečku dao jedan intervju, vidimo da je nešto tiši momak, i ima problem što želi da igra u zonama u kojima su i Kate i Ivanić u međuprostoru, ne može to da dobije, Kanga je zakucan, o tome smo pričali, i sad je najlakše da on počinje sa klupe, gubi samopouzdanje, iako je mnogo plaćen, a pazi, možda može najviše da nese vremena da bude najbolji igrač tima. Kako će Milojević to da rešava, neka mu je... Mislim da on bez ove godine, obzirom na to da Kata i sa 31 počinje da pada, da Ivanić izuzetno slabo deluje, on bez Kangve ne može da ponovi uspehe Dejana Stankovića iz prethodne dve faze Lige Evrope. Na kraju krajeva u prvom uspehu je on učestvovao kao pomoćni trener, imao je izuzetno veliku ulogu koju je Stanković uvijek naglašavao. Tako da, i nema šta, Zvezda je došla u zasluženo vodstvo jer je bila bolja, dogodio se gol. Sada, ja tu malo onako, bio sam na stadionu i malo sam spušio, ali takav gol, jer mislim Partizan je išao na nulu do poluvremena da bi znali kakve izmene naprave na osnovu dešavanja na terenu, i onda ih je Bukari šokirao, i onda sam bio rekao, sad su možda zreli iz drugi. Neverovatan odgovor Partizana, 65 minuta. Tako je. Ono što je... I pazi, znači, vidi se da nema uigranosti, vidi se da nemaju 100% samopouzdanje, da fali spreme, da je trenerno, ali se vidi karakter i vidjela se ideja. Kako su je sprovodili, sad o tome se da opet diskutovati, može cela emisija samo tome da se posveti. Međutim, Partizan od primljenog gola pomera linije, kreće napred i gledamo drugi tim. Taj moment kada, nakon što Bukari postiže pogodak, i taj moment, upravo to, ja nisam bio na stadionu, ja sam svoju kartu poklonio jednog momku koji je žarko želeo da ode na stadion, i ja sam mu to omogućio, a ja sam ostao kući i posmatrao derbi na jedan mirni način, iz jednog drugačijeg ugla. Tako da, taj odgovor Partizana je zapravo
ako pričamo o estetici i ono što privlači, da kažemo, ljude koji ne gledaju fudbal na taj neki malo pod znacima, stručniji način, je dao žar i dao je neku uživanje u toj igri. Znaš, nije ono kao što je bilo u prethodnim derbijama kad Partizan primi prvi gol pa su zreli za još tri, nego je dobio se odgovor, dobio se žar, dobila se borba na terenu. Moram pohvaliti jedne i druge, bez nekih ružnih scena, što ja ne pamtim derbi kada je prošao bez nekog većeg koškanja. Pazi, ja sam se iskreno razočarao, na kraju Albert Nadze ni sa kim nije potrebno. Da, da, pa dobro, možda su mu zapretili da ne sme. Možda i to ide sa godinama. Možda je, da. Pa nakon dve krivične prijave možda se malo smirio. Pa dobro, ali ovo nije bilo suprotnog pola na terenu. Da, zanima me kakav je bio zlađonici na poluvremenu, to me na primjer zanima. Ne, sve o svemu, šalimo se, ali sve o svemu, zaista, od tog 27. minuta jedna onako dinamična, dobra utakmica koja je negde ritmom bila dobra i onda se tu zadnjih recimo 25-30 minuta se videlo koliko i jedni i drugi zapravo nemaju snage. I ovo je utakmica najvećeg intenziteta u našoj ligi. I ovo je negde pokazatelj koliko i jedni i drugi delimično mogu i u Evropi. E, da odmah navijačima i jednog i drugog kluba biće gusto poprilično. Znači, ima jedna i druga ekipa imaju realno snage za sat vremena, tako da će biti problem. Ajmo sad ovako, što se tiče samog Partizana, jasno je još jedno bolje drugo poluvreme koje igraju, kao da balansiraju energiju, ali su preterali u tome i previše su štedili u prvom poluvremenu. Ne znam šta je tačno bilo, sada mi nagađamo da, mislim, bila je, verujemo da se sačuva nula, pa da se vidimo da li će se prave izmene, pa to deluje kao najlogičnije, da, ali sad i da pokušaju da pobede u drugom poluvremenu, da sačuvaju da u 90. budu ili spremni. Sad je to već malo zbog evropskih utakmica poslala flosku. Jedni i drugi, bilo je ne možda tempa koji bismo želi, ali jedni i drugi su išli na to da koriste šansu da pobede na kraju. Da na ono na posljednjom snage daješ u derbiju i gledali smo, bilo je uzbudljivo do samog kraja. Ono što je ovako, ovo što se tiče Crvene zvezde, delovali su stabilno dok Partizan nije pred kraj poluvremena odgovorio direktnošću. I ponovo se dešava jedna stvar, ko da li Milunović igrao sa Degenekom ili Dragovićem, a to je da Milunović ponovo dobro ulazi u derbi, a loše ga završava. Dobije žuti karton, spešno nije mogao da zadrži Jovića, ali napravi još nekoliko grešaka na svoju. Njegov je neverovatno da kogod je trener Zvezde, koji god Partizan igra, njegov, on mnogo bolje igra evropske utakmice, čak i protiv jačih protivnika nego protiv Partizana. To je istina. Mislim, i to su primetili i navijači Crvene zvezde i onda uvijek imaju taj neki strah kad vide Milunovića, naš, uvijek je tempirana bomba. On je malo mentalitetski drugačiji od ostatka slačionice, ali što se tiče samog derbija, evidentno nešto u tim drugim poluvremenima mentalno, da li je to zbog onoga što mu je onako Asano vremenu uzeo loptu ili zbog onog finala kupa pre toga još gde je Zvezda bila nespremna i nepovezana, ne znam, ali to se ponavlja. Eraković, dve, znači, različite role na desnoj i levoj strani, isključivo po boku i dobre defanzivne partije, obzirom na to da prvo što je Meniga potpuno uštopovao u svakom pokušaju tranzicije, a posle, znaš, sad sa Diabateom, gde je to mnogo teže, Diabate je tehnički podgovan igrač, dobro, nije dribler, nije mu napravio pakao od života. Jedan žuti karton je bio dovoljan, čak je bio na ivici drugog, ali ona, mislim, onakvog igrača, neko ko nije bek i nema tu startnu brzinu, izuzetno, i bekovi izuzetno teško čuvaju, to smo vidjeli da je Rodić samo faulom mogao da zaustavi. Tako je, pa po meni Diabate možda i najbolji pojedinac derbija, znači zaista je pravio probleme po boku, sjajan, tehnički je bio dobar, vukao je napred tokom cele utakmice, pokušavao driblinzima u obe strane. Mislim, on nije imao neki konkretan napadački učinak, ali
onako, ja, pomagao mu je Živković, ali mu je falila, mislim, podrška saigrača iz ostatka na, napada. Ne, za štete što je već bio umoran kada je ušao Baždar. Jer je Baždar da. Ipak talentovaniji, ima mako i mnogo bolji razume igru nego Ricardo Gomez. Što se vidjelo da se Diabateu dopalo to da igri kombinuje sa njima, ali nije bilo dovoljno vremena. Marko Živković je... Treba pohvaliti morao, Živković. Mislim da je... Ne, utakmica života. Jer, da. Pazi, on... Zaista. Jedine dve utakmice ovog intenziteta, ili možda i veće koje on igrao, jesu Feyenoord i Soči u Beogradu. Tako je. Tako da... Marko Živković je prijatno iznenađenje. Svaka čast, zaista. Jeste i on slabije ušao u meč, a zašto? Zbog Svete Marka. Poremetio je celu odbranu. Znači, to se uživo videlo, ko je bio na stadionu. Igor Vujočić je bodrio Svetu Markovića 90 minuta. Ajmo, šta ti, ajmo, uključi se. Znači, kad ima loptu, priđi, neki, kad ide Marko, kreni, šta ti je, ajde, uđi u igru. I kočio je za počinje napada Partizana. Posle se on malo opustio, trebalo mu je, ne znam šta mu se dešava, samopouzdanje mu očigledno nije na nivou. To nije taj Sveta Marković koliko smo... Pa nije, pazi, on je igrao tri derbija u sezoni 20-21 i kad saberemo, bio je najbolji pojedinac, najveći koji nije napravio ni jednu grešku. Jedan na jednu, i dva na rakani, od toga jedan bio u kupu. Znači, mislim, to smo pričali u prošloj emisiji, da. Pričali smo, apsolutno. I očekivali smo tako nešto, evo. Ne, apsolutno, nije, ali neki strah, neki izraz lica, ne znam, nije ušlo dovoljno spremano. Vujačić, jedan od najboljih utakmica, možda i najbolja u dresu Partizana, posebno se videlo uživo zbog komunikacije, korekcije, čak je bio dosta slobodniji sa loptom, komunikacija dovoljno dobra sa veznim fudbalerima nakon primljenog gola. Slobodan Urošević standardno dobar, a imao je najteži zadatak. Da, definitivno. Pazi, znači da kada i uvek je on igrao derbije dobro, ali sad nikad imao tako brzog igrača, takvog driblera protiv sebe jedan na jedan. Ne, Bukari jeste dao gol, ali to nije jasno, ta zona. Nije. Tako je. Što se tiče Vujačića, mene iskreno zabrinulo zato što je u ranoj fazi meča dobio karton. I Kod ja sam se odigrao još bolje od samog kartona. Da, ja sam se uplašio baš kao okej, okay, ovo je onako ono crvena zastavica, ovo može biti problem, ali zaista što kažeš i nakon toga je odigrao perfektno. Znaš kako mislim da ako kad gledamo, posmatramo trenere, Gordan Petrić je bio sličan tip centralnog beka. Mislim da dokle god Igor ne napravi transfer na stranstvu, njemu Gordan Petrić bar na taj način može mnogo da znači. Tako je. Jer Gordan Petrić zaista ima... Pa ono što ih simbolizuje, to je čak i gotovo isto izveden penal Vujačićev protiv Sočije kao Petrićev protiv Sosjedad. Gordan je duže nešto jače šutirao, ono je stvarno bilo neodbranjivo, ali je to na taj način. I sad ja bih pohvalio Gordana Petrića. Apsolutno, to mi je svakako bila naredna tema. Prvo bih pohvalio Kristijana Belića. Zašto njega? Zato što zaista momak je potpisao. I sad to je malo više taj trend kod navijača nije vam potpisao, evo, ili pomenuti Cimirot ili ne znam koji fudbaler, nije vam potpisao Žoržinjo. I mi znamo da nije potpisao ni Žoržinjo, ni Wijnaldum, ni Henderson, ni Kazemiro, Kante, ali momak je tu. I sad vidi, imaš opciju ako navijaš taj klub da ga podržiš, jer on nije sam sebe doveo. Neko mu je to ponudio i on nije lud da odbije igranje u Partizan. Naravno, ma kakav Partizan bio u tom momentu. I pazi, da li se on ponaša korektno, ponaša se. Prvo, drugo, to je pod jedan korektno ponašanje, pod dva, fizička sprema njegova. Apsolutno. Možda i najspremniji. Pa sigurno, uz Uroševića sigurno najspremniji igrač u timu. Tako je. Jer i tom nije prošao pripreme sa fudbalskim klubom. Ali jako je bitno, istina, a jako je bitno da, na primjer, za razliku od Uroševića, Belić nije imao utakmice ovako intenziteta u karijeri. Nikad. Pa mislim, to je jako Nikada. Bitno za pomenuti. A odigrao, mislim, njegova reakcija je bila da je on bio... Kao da je to nešto normalno. Pa, on je neko koja, evo ja pričao njemu, on je godište, opet sad će opet biti da hvalimo Jezdu, ali jednostavno nemamo nikoga boljeg i bližeg da nam priča o igračima tog godišta. Oni su baš isto godište. Kaže, vidi, Kristijan je dobar momak, on je loše treniran, zato što je bio izuzetno eksploziv u mlađim kategorijama, koristio je taj trk, a treneri mu nisu dogradili neke druge stvari. Kasnije, kad su ostali nadošli fizički,
on se malo izgubio, tražio je klub minute i nije ih dobio. Šta je sada problem? On, pazi, Petrić je pričao o toj drugoj lopti. Uz Uroševića, Diabatea i Baždara ima najbolju reakciju na drugu loptu u timu. I ima promjenu ritma i tu eksplozivnost. Znači, videli smo ono kad je nosio loptu, kako je nekoliko, prvo što je izneo par puta loptu sa svoje polovine, drugo u onoj situaciji kad je bio, kada se nije odlučio na šut, nego kad je, pazi, ni to nije bilo loše rješenje da uposti Živkovića, pravi višak s polja, ali nije bio dovoljno dobar pas, kao što recimo pokušao da promeni stranu, da traži isto, čini mi se, Živkovića, pa je lopta otišla, eto, dolazimo od toga, nema, šteta je što nema pas. I sad, svesni smo svi tih limita, ali obzirom na značaj utakmica, na kvalitet protivnika, izuzetno dobra partija do koliko, eto, 66 minuta, čini mi se da je tada izašao. Tako je, da. Zaista bih ga pohvalio. Razočaranje, Quincy Manning. Apsolutno. Ništa ne ću kažiti. Pa eto, oba, da kažemo, leva krila. Quincy Manning, Aleksandar Kataj. Takođe, da, Kataj se baš nije vidio. Kataj je imao jedan beg po strani kada je pobegao Živkoviću. Kod tog kornera koji je pao od gola, u suštini, ništa. Promjena na lažnu devetku mu nije prijela, ali mislim da se to samo čekalo i da se uradilo samo zato što Kalifa Kulibali nije igrao od juna i nije bio spreman za više od minutaže koja mu je data. Videlo se da je bio pogubljen na terenu potpuno. E sad, to je što se tiče individualaca. Kako je Partizan okrenuo stvar? Jednostavno, ono, sad su bili priterani za zid, što bi Dule Vošić rekao, Partizan je kao opruga. Tako je. I samo je bilo, ajde da napadnemo, nekako. I onda su napali bilo kako i vidjeli su posle nekoliko minuta, čekaj, pa mi možemo da igramo sa Zvezdom. Samo jedna polušansa je bila dovoljna da se koriguju. I šteta za loš start za njih, mogli su da pobede posle 7 utakmica, stvarno mislim da su ih ispustili. Nekoliko prelazaka na protivničku polovinu je bilo dovoljno i onda je polako se oslobodio Vujačić sa davanjima zadnje linije. Traore je počeo da se nudi, da se nalazi u utakmici, ima dobru orijentaciju tela. Znači, tačno se vidi kod tih poprečnih lopti koji su išle kako sklanja loptu, pravovremeno menja stranu, nije mu lako oduzeti loptu pod presingom, što je dobro sada za Slovacku i posebno Nicu. Ono što je malo bio problem kod njega, to su, znači, i on i Andrade su specifični, to se vidi uživo, znači kada se promeni ritam, kada svi stanu i onda kada treba brzo ponovo da krenu naprave sprint, taj prvi korak, reakcija, znači toliko lopti zbog blago zakasnile reakcije ode za pedelj, nevjerovatno, iako imaju nevjerovatne fizikalije da budu bedem na sredini, bedem, znači za uslovi srpskog fudbala, bez da preterujem. Ali kazati, zato Traore, kada malo mu fali taj prvi korak, međutim kad napravi dva koraka, uhvati zalet, znači negativna tranzicija da zaustavlja kontre, iznošenje lopte i donošenje odluka u punom sprintu i dodavanje, što je veoma važno. Pritom u desnom međuprostoru mislim da bi mogao dobro da kombinuje s Diabateom u situacijama kada ima adekvatnu protekciju drugog vezista. To smo videli onda kada je Belić ostajao povučeniji, da se Traore pridodavao pred kraj drugog poluvremena i da je to izgledalo veoma dobro. Tako da se radi o racionalnom igraču sa loptom, što je veoma važno za Partizan, biće veliko pojačanje pred utakmice koje slede. Da, definitivno je ova utakmica onako sad konačno pokazatelj šta možemo da očekujemo i od jednih i od drugih. Ne, ali Partizan, oni su da. Vremeno su se, kako je meč odmetao, oslobađali, nisu ni znali s kim mogu i šta mogu da igraju. Znaš, pa prvo su ispali od Larnake, pa su se mučili ligi, pa su se ono, igrali promenljivo protiv Hamruna i onda dolazi najozbiljniji rival ove sezone i shvatili su da mogu da igraju. I nije pobeda, ali su se vratili, tako je, glavom su se vratili i sada vide, čekaj, ako mogu da igram sa Zvezdom, mogu da igram i sa Slovačkom, ajmo po pobedu u Slovačku. Mislim da je to način na koji treba da... Da, to je ta fora, vidi, mi imamo drugara koji je greškom rezervisao smeštaj u pogrešnom gradu, tako da, apsolutno. Jesi njemu dao sezonsku ili... Ne, nisam njemu, ovo je jedno momku koji ne ide toliko redovno, a hteo je sa svojim ocem da ode i ja sam, onako pitali smo, pošto nisu stigli da nabaja, nije ni bitno, da li želim, naravno da ću pomoći u tom smislu, ali da, tako da pogrešiti da je klub slovačko logično iz, ili slovacko logično iz Češke,
kao što da se ne nalazi u Brnu, što su isto neki naši mislili, pa se će malo sad putovati po Češkoj, ali dobro. Ajde, bar nismo, ako ovo je to, da ne bude, da se solidarišem sa Biljom, da nije jedina pogrešila. Ta tema se nameće. Gordan Petrić, kao, ajde okej, pričali smo sad o ovom tehničko-taktičkom delu, ali Gordan Petrić kao pojava. Prvo, svaka čast čoveku koji je ceo derbi na sebi nosio Šoletovu majicu sa Šoletovim likom, i to je nešto, to je ozbiljna stvar. I pazi, to je njegova bila prva izjava u konferenciji pred derbi, da pobedimo za Bata Šoleta. Tako je, to je vidi, to je jedna ozbiljna, ozbiljna stvar. Drugo, taj moment ispravljanja ne samo novinara, kao što smo videli taj isečak kratki koji je rekao, evo ga ovaj što zna postavu unapred, znači ne to, nego ispravljanje i Bilje Obradović najviše, koja zaista jako mnogo greši, ali i drugih ljudi, znači gde onako jako pažljivo, smireno sluša šta se priča, ne govori floskule, nego zaista je onako svaka njegova izjava je, znaš, mene on podsjeća kao na nekog dobrog strica ili ujaka, znaš, koji ti je ono tu jako, jako drag i ovaj onako uvek kaže onako kako jeste i neko na koga uvek možeš da se osloniš, jedan zaista ono, dobri div ovaj Partizana, što on svakako i jeste. Ja opet ponavljam da je on izuzetno ružno dočekan. Možda jeste, od dela navijača, da, ne od možda, svihali. Možda ne ovog malog dela navijača protiv Mladosti u Novom Sadu, ali na društvenim mrežama izuzetno. I šta mi se dopalo? Ali to je opet onaj deo navijača, i to pritom to su nešto stariji navijači, koji misle i da su društvene mreže njihove, i da je Partizan njihov, i da ne znam zbog određenih stvari da oni treba da se za sve pitaju. Ono što mi se svidilo, to je na Instagramu ova mlađa navijačka populacija ga je, mogu ti reći, izuzetno lepo prihvatila na neki njihov šaljivi način, pa i kroz bugarski turbo folk, kada posvetili su mu pesmu od Toni Storara Šefkata, gaš, kao šef, ali prihvatili su ga kao nekog, primetili su da je dobro nameran, da je veliki Partizanovac, da je njihov, i to je dovoljno je bilo da ga podrže. Jedu, Gordan Petrić nema poraz. Partizan je izgubio skoro sve utakmice do njegovog dolaska, sada nema poraz. O igri ćemo da diskutujemo, napredak se vidi. Išle prve utakmice je bilo, eto, sad da nešto, naravno da cenim i Miloša Milojevića, pazim šta je, čovjek je napravio revoluciju tamo prvo u Mjalbiju, umalo je ušao u Conference League sa Hamarbijem preko Bazela, nesrećno znamo da je ispao. Malbe je, ok, brzo izgubio Slačionicu, u Zvezdi je kao asistent imao veliku ulogu, i sad što je malo se narisala ta situacija pred derbi, kao da je ovamo ono, trenerski wunderkid protiv eto tu nekog Dunstra Petrića koji tako spava, pa nije to bilo baš tako. Videli smo utakmici, videli smo, znači, to što taj kontinuitet drugih boljih poluvremena jeste dokaz da Gordan Petrić gleda utakmicu, reaguje, menja, i to mu za sada donosi rezultat. Izuzetno mi je drago zbog njega. Zašto? Zato što ne slažem se uvijek naravno sa svim što je on govorio posljednjih godina, sa svakim sad detaljem, ali on se drži toga, to je Partizan Partizanovcima. On želi da se neki ljudi izmire, da evo i sad kad je došao, rekao je pozivam ih da dođu, neka budu oko mene, da pričamo, da vidimo kako ćemo dalje. On se drži toga godinama, namjere su mu dobre, veliko, pazi, to vidjelo se, znači, zbog Kojinog Šoleta, mnogo mu je gol značio, jedna iskrena emocija, komunikacija s navijačima, zaista dobre namere, ali pazi što je, on ima jednu specifičnu vrstu harizme, on tako deluje, smoreno, evo sad kako izgledalo na stadion, izašao je na teren, i prvo su, kako su se tu, jel, do juga, znaš da je uvek zagrevanje igrača Crvene zvezde, prišli su njemu Nikola Stanković i Stefan Leković, ne znam da li ih je on negde u Savezu trenirao, ne znam da li je, prišli su da si, pazi, da se izljube s njim. I sad vidiš, ide priča i onda da nešto govori, samo vidiš ono, odjednom nagli smeh njih dvojice, vraćaju se na svoje zagrevanje. Sad Gordan ide do svojih, nešto prilazi Kristijan Belić, onako zbujeno da pita, gleda opet nekoliko sekundi komunikacije, onda vidiš Belića kako se smeje, ono, i nastavlja da se zagreva, što mu je vjerojatno pomoglo da uđe bolje u meč. No, onda nakon zagrevanja Petrić se vraća ka tunelu gde stoji Albert Nađ. Albert Nađ je pomno posmatrao zagrevanje fudbalera Crvene zvezde i tu su bili Bilja i
izvinjavamo se gledalcima, ali Alzi, nama je Albert drag godinama inspiracija, ovaj, znači još od izjave. Da, ja izjave protiv Širaka da je vruć i onog pevanja na svadbi, jednostavno, ne znam, ono, čovjek je. Da, jesi, znaš, kad kažeš Albert nađe pomno, vratio za grevanje igrača Crvene zvezde, ja gledam kako krvar iz oči, znaš, i ono para iz uši, kako sprema da, da uleti, da baci nekog u reklame. Bio je zadužen za nešto, primeti, gledam tu kod tunela su bili Albert Nađ, Bilja Obradović i ekipa sa Rene Sport, i opet vidiš prilazi Gordan Petrić, nešto govori i vidiš opet njih šest kako se smeju grohotom, a Gordan ono ulazi u tunel mrtava, znači a i taj moment jako bitan, mislim, to znaš, znači govori, znaš kako, očigledno da je u pitanju duhovit čovjek, što nismo ranije ni znali, nije se on eksponirao mnogo, tako je. Drugo, znamo da je uspešan poslovno, znači da zna da vodi određenu organizaciju i šta mu treba. Treće, veliki je Partizanovac, četvrto, poštuje rivala, nije i na neka pitanja novinara ne dozvoljava da ga uvuče u neki rivalitet sa Milojevićem, koji mu je prijatelj sa licence, poznaju se, Milojević isto korektan. Milojević jako korektni izjav, to sam hteo da, ne samo izjav, nego uopšte nastup. To je naš, ne, apsolutno ne sumnjam dok je god Milojević tu, da će biti sa te strane najkorektnije moguće iz Crvene zvezde. Evo, u to uopšte ne sumnjam. Tako je, tako je, to je svakako bila tema da napomenemo. Tako da, i krajnje vreme da prestane da se omalovažava Gordan Petrić, to što on, ne znamo mi odavde šta neko znao upao i zašto njemu ne zna ništa u Gorici, to, mislim, kome može da idu, vidimo kakav je klub i Olimpija i Gorica, to je sve veoma upitno. Ali, zaslužio je, nakon toga što je podigao određeni igrače, donao neku novu energiju igračima, pokazao da mogu, evo, zaslužuje pun stadion za dve nedelje protiv Nice. Mi ćemo biti tamo i pozivam sve koji su se možda odrodili od kluba, slušaju, da se pojave, bit će ako ništa, vidjet ćete Nikolu, Pepea i ostale zvezde, pa ako nećete, dođete zbog Partizana, treba da se podrži ovaj tim kojem, znači, malo, samo malo podrške kad su posle dva napada i adekvatnog navijanja postali su druga ekipa. To je to. Sve smo rekli, mislim smo izanalizirali derbi. Ja bih još samo jednu stvar napomenuo pre nego što odemo na pauzu, a to je sudija. Mislim da je to, imaš još nešto, ajde. Samet Baštar. Dobro, ajde, sine, još kratko, ali nastavi u tom ritmu. Da. To je to. Što se tiče sudije, debitant Mitić, momak iz Loznice, mislim da u onakvoj situaciji i u derbiju suditi penal koji jeste bio čist, i gledati ga nakon vare, gledati vari, sve to je onako nešto što ja nisam, jer ja sam u momentu kad se to sve dešalo, ja sam rekao, ma nemaš šanse da ga svira, mislim, ono, naviknut, ono, da uglavnom ljudi budu stegnuti, uglavnom, naš, kao boje se, ali mislim da za takav potez u derbiju i znajući šta sve može posle da te čeka, kakva mašinerija propagandna, zaista treba imati kuhones. Ja mu čestitam. Ja ne kažem da nije bilo možda propusta još i ne kažem da nije moglo to i mnogo bolje, ali ne treba se baviti sudijama, sudije treba da budu kao vazduh. Mislim da je Mitić odradio sasvim solidno posao i kažem, za taj svirani jedanaesterac ja onako odajem priznanje. To treba imati hrabrosti svirati. Ne, mislim da jednostavno gleda, on je birao između svoje potencijalne UEFA karijere i brloga domaćeg fudbala, odabrao UEFA karijeru, došao je, zvali su ga iz Varsove, pogledao je, video je udarac po nozi i dosudio ono što je trebalo dosudi. E sad, ono zašto, znači, odabrao je, sviraću penal, neću da isključim sa noge ili nekog drugog fudbalera Crvene zvezde, sa nogo, nije zaslužio da završi utakmicu. Tako je. A Eraković je bio na ivici. Pazi, neko bi mu možda dao drugi žuti karton, Mitić, ali nije ni sporan. Eraković sa nogo je sporan i nije prvi put sporan. Tako je. Tako da je, kada je već svirao penal, odlučio je da Zvezda mora da završi utakmicu sa 11 fudbalera, završila je. I to ono što bih spomenuo, to je da se, ali nije imao mnogo vremena, neću Milošu Milojeviću, izmene, što je više izmena pravio, to su u Zvezdi loše igrali. Znači, i Kulibali, Mitrović jeste bio aktivan, ali nije donosio prave odluke. Kings Kangva, očigledno mu prija da startuje, a ne da ulazi sa klupe. To smo vidjeli u revanšu sa
sa Haifom ista priča se ponovila, tako da što je meč više odmicao, Partizan je bio bolji i ispustio pobedu. Srpskim klubovima želimo pobede naredne nedelje u utakmicama u Evropi. Tu smo, vratili smo se. Moram malo izvinjenje, ne volim kad moram da se izvinjavam u programu, ali moram ovaj put to da uradim. Buku saobraćenu koju siguran sam čujete, jer sam čuo i ja jutros kod Daška i Mlađe, jer su nam prozori otvoreni, oni su jutros imali problem sa kišom, imamo sa saobraćajem i sa izduvnim sistemima motora i dvotočkaša i četvrtočkaša, koji vole da turiraju ispod prozora. Moram da se izvinim zato što je stan okrečen i onda su prozori otvoreni da se ne bi pogušili ovde, tako da malo izgleda kao da malo da radimo na ulici, ali nije baš tako, ali eto, daj taj neki jesen u mom sokaku. I ovo je svojevrsni street art. da, to je to. Dobro, ispričali smo sve što se tiče ovog devetog kola. Ja bih prešao na tabelu. I ja se samo izvinjam slušalcima, malo dok se naviknem na termin u live-u, derbi je posebna utakmica, pa ako sam nešto i preskočio do dužine, zamerite, zbog određene navike da o istom pričam i mnogo duže nego što je ova emisija, ali uklopit ću se vremenom u adekvatan format. E sad, da mi najavimo ono što nama sleduje. Da, to je 10. kolo. E sad, dok dođemo do 10. kola, prvo kratko na tabelu. Ovako, u suštini što se tiče prvog mesta, Crvena zvezda je, eto, u ovih 7 odigranih utakmica prvi put nije izašla kao pobednik i nakon eto 6 vezanih pobeda, prvi nerešen ishod, gol razlika 26:3, 19 bodova imaju. Drugi je Novi Pazar sa svih 9 odigranih utakmica, 6 pobeda vezanih i 3 poraza, tako da ako Novi Pazar pobedi u narednoj utakmici, imaće najbolji pobednički niz u sezoni od svih ekipa. Tako da eto, vrlo zanimljivo. 18 bodova imaju. Treći je Voždovac. Voždovac tiho, tiha voda bre groni na trećoj poziciji. 17 bodova. Vojvodina je četvrta sa 16 i utakmicom manje. TSC je peti sa 16 bodova. Sa svim odigranim utakmicama Čukarički, fali mu utakmica protiv Crvene zvezde, 16 bodova na šestoj poziciji. Kolubara sedma sa 15. Partizan je osmi. Partizan konačno u play-off zoni sa 12 bodova. Deveti je Javor koji je nakon 3 vezana poraza i jednim nerešenim rezultatom skliznuo. Poprilično, bili su u vrhu tabele, 11 bodova, 10 je Spartak sa 10, 11 je Radnički iz Kragujevca koji ima 9, 12 je Radnički iz Niša koji ima 8, 13 je Mladost iz Lučana koji ima 6, 14 je Napredak sa 5 bodova, 15 je Mladost Gat sa 4 boda i 16 je Radnik iz Surdulice sa 3 boda. Jedina ekipa još uvek u prvenstvu bez pobede je Radnik iz Surdulice, a Vojvodina i Crvena zvezda ne znaju za poraz. Opa, evo ga, dešava se, to je to što se dešava kad je uživo program. E, idemo na najavu kola. Kolo će početi u subotu trećeg, s tim da će u subotu trećeg biti odigrane samo dve utakmice. Gro utakmice će se igrati u nedelju, nešto će biti i u ponedeljak. Tako da počinjemo sa najavom. 10. kolo od 18 časova u subotu na stadionu Čair otvaraju Radnički Niš i Mladost Gat. Koliko treba pobeda i jednima i drugima. Da, tako je. Ali mislim da je to Kec X, ja stvarno mislim da će Linta morati još malo da sačeka. I bod mu je dobar u Nišu. Mislim da. Ja se slažem s tobom, evo možda ne volimo to da radimo, ali ću prepisati Kec X, jer ja sumnjam da Mladost može odati do pobjede. Mislim da će Radnički će se opasno potući da ostane, da uzme sva tri boda, ako ne sva tri, onda makar jedan. E sad imamo sličnu situaciju i u meču od 20 časova, a to je da na noge Slavku Petroviću dolazi Dušan Đorđević. Znači, dva trenera sličnog stylinga, samo malo različitih gabarita, se susreću. Da, ovo je... Možemo da nazovemo ovu utakmicu derbi Bobana Rajovića. Kako
će se upati Slavko Petrović jedan put. Pa ne, ovo je, kako recimo, ovo je u Kečerima, je primjer Kane protiv Stone Colda, to bi tako bilo. Dole Đorđević onako tamo tako smiren. Šta, mislim, pa ja bih ovdje istrako Cats X. A Cats X, da, Cats X, ali uz dodatak da mora da ga da Bojan Matić. El Matador, evo. Znači, piše Matić plus i Cats X, jel? Tako, potreban je srpskom futbolu i čekamo gol. Dobro, idemo dalje. To je što se tiče subote. Nedelja, 18 časova, dve utakmice imamo. Utakmica na kojoj ću ja biti prisutan, a ako želiš naravno možeš i ti sa mnom, to je Vojvodina Voždovac, 18 časova, na Karađorđu. To bi moralo da se prisustvuje, ne znam, moram da vidim raspored i obaveze. Po meni derbi kola. Pa, vidi, da li je to ili Kolubara Partizan? Imamo dve izuzetne. Ne, pa Vojvodina Voždovac je duel. Pa, čekaj, imamo i Zvezda TSC. Da, ali Vojvodina Voždovac je duel dve bolje plasirane ekipe. Pa dobro, znaš, ipak je kao naš, ono, borba za bronzu. Treći, četvrti. Ne, tu očekujem gol. Ne očekujem gol, očekujem dobar fudbal. Mislim da ćemo prisustati. Voleo bih samo da vreme posluži, znači, da mislim da će bude biti kao košarka, napad za napad. Mislim samo želim da bude ono vreme, ne mora samo nek bude suvo, samo da ne pada kiša u tom momentu, da budeš zaista što više publike, jer ljudi, dođite na stadion, sad zvučimo kao Željko Pantić, ali dođite na stadion. Imamo mogućnost da gledamo dve jako jako dobre ekipe, dve ekipe koje će pružiti jednu zaista fudbalsku predstavu za uživanje, tako da 18 časova Novosađani stadion Karađorđe. A naravno, zašto poziv ide i ljudima s Voždovca, dođite, malo popijete espresso u Novom Sadu i dođite s Sokolom. Željko Pantić nije čovjek koji loše zvuči, nego je pitanje kakav je sadržaj koji izgovaranja, tako. On ne zvuči loš. Tako da, zaista dođite da ispratite ovu utakmicu ovde, ovo vredi pogledati. Prvi kola ima nekoliko utakmica gledanja, eto, istakli smo tri, ali ajde da kažemo da je ovo ipak jedna, po meni derbi. Ti si rekao gol, a ja ću reći ovde 3+. Evo dok pričamo o Vojvodini Voždovac, slušalci ne vide da nas dragi Jezda upravo zove, ali morat će da sačeka da mu se javim. E sad, druga utakmica od 18 časova isto će privući ozbiljnu pažnju, a to je utakmica između Kolubare i Partizana u Lazarevcu. To je isti termin? Da. A onda ipak mislim da se nećemo vidjeti. Ti onda isprati, eto, tvoj zadatak kad bude Kolubara Partizan, ja ću gledati ovaj Udinovo Voždovac. Mislim da to pišno se podelimo. Podela posla je, tako je, glavna stvar svake organizacije, tako da naš operativni menadžer funkcioniše dobro. Ovako, ja očekujem dvojku i gol. Znači, 1-2, 1-3 očekujem za Partizan. I da Vukušić bude strijac. A dobro, to uvek očekujemo, ali... Što se tiče ove utakmice, ovde se ima sad jedna zanimljiva situacija. S obzirom da je stadion u Kolubari, stadion, Bože, u Lazarevcu, stadion Kolubare, mali kapaciteta, skromnih, tu imamo situaciju da čak, ovo je jako bitno obaveštenje, znači verujem da to ljudi u Lazarevcu znaju, ali eto, pošto se i tamo slušamo, znači jako je bitno da i oni koji imaju sezonske karte, a ovo ja mislim da je prvi put, da i oni koji imaju sezonske karte moraju da preuzmu ulaznicu, znači neće biti naplaćena, ali moraju da je preuzmu, jer neće moći da uđu bez te preuzete ulaznice. I sa druge strane neće biti prodaje karata na sam dan utakmice, znači počinje prodaja nekoliko dana ranije, ali na sam dan utakmice neće biti prodaje. E sad, ovo je s jedne strane, ja razumem zašto, da bi se stvorila domaćinska atmosfera u Lazarevcu, što je sasvim opravdano, ali sa druge strane ne bih voleo da ovo ode u neku drugu krajnost kakvu viđamo pogotovo na primjer u Hrvatskoj, gde se
počelo ovako, a završava se na tome da se proverava adresa stanovanja, te ako nisi prebivališta određene regije, ne možeš da kupiš kartu za određeni klub, što je po meni onako jedan problem ozbiljan, ali to se dešavalo. Ali oni su isto počeli sa ovim, na primjer Osijek i dan danas, kada je utakmica većih razmera, znači protiv Hajduka iz te, da kažemo, top kategorije, Hajduka, Dinamo i tako dalje, nema prodaje na dan utakmice, i samim tim, jel onima koji dolaze sa strane, ćeš onemogućiti da prisustvuju utakmici. Tako da, sada, naš, s jedne strane ja razumem želju, ali bih eto voleo da to ne ide, ne ode u ovu neku krajnost koja baš nije. Ja, a mora na osnovu kapaciteta da se odredi kontingent gostujućih ulaznica, i to je to. I ne, naš, krajnje vreme je da klubovi to počnu da dele među sebe, i onda koliko može 500 karata navijači Partizana preuzmu ih, znači ko dođe na stadion Partizana, uzmi karte dan ranije, sutra kreni u Lazarevac, kraj. Pa da, to je ono što, mislim, to tako bi trebalo funkcioniše, a nadamo se da će do toga i doći. Elem, ti si rekao dvojka i gol, ja ću reći 3+. Dobro, što se tiče subotnjeg programa, ono se zatvara u 20 časova na stadionu Crvene zvezde. Aktuelni šampion dočekuje TSC i Žarka Lazetića. Čekaj, pričamo o subotnjem ili nedeljnom programu? To je subota. A još, izvinjavam se, zato što ima još jedan dan, to je ponedeljak sad, ono već. Između ostalog, da, a mislim da će to očekujem Kec i Google, mislim da će i TSC da ga postigne, ali da će biti nešto kao sa Javorom. Ono što mi izuzetno zanima je pristup Lazetića, pošto je bio, promenio je pristup na JNA, znamo koliko je ranije umeo da napada na JNA, što ga je koštalo rezultata. Sada će vidjeti kako će izaći na stadionu Rajko Mitić, ali obzirom na to, znaš, postoji ono pravilo Raymonda Verhaja na čuvenoj kordici od trenera od 3 dana odmora. Recimo, Partizan je sad imao 2 dana odmora pred derbi, da imao 3 možda bi utakmicu, kao što imao 2 dana odmora samo pred Kragujevac. Sada imaju i Zvezda i Partizan 3 dana odmora i potom još 3 pred Evropu, što je veoma važno za njih. Tako da ne očekujem kikseve večitih rivala, bliži kiksu, ako bude, bit će Partizan, obzirom na formu Kolubara i kvalitet koji pružaju kontinuirano, ali eto, mislim da će ipak na kraju da slave, a da će Zvezda pre ili kasnije slomiti Java, ne, TSC, izvini, makar TSC, negde oko 70. Ja ću isto ovde staviti 3+, evo, očekujem da ove 3 najzanimljivije utakmice budu sa 3 ili više pogotka. Imamo 3 utakmice u ponedeljak. Imamo utakmicu od 16 časova u Kragujevcu, gde će Radnički dočekati Novi Pazar. Novi Pazar, Novi Pazar, znači Radnički, ja ću reći gost daje 2 ili više, jer želim da vežu 7. pobedu u nizu, nadam se da ih nećemo izbaksuzirati, ali ako nije Goran Svilar u pregledu kola, ne verujem da ćemo mi. Pazi, mislim da su nezaustavljivi ako odigraju dobro, bolji su, kvalitetniji od Kragujevca, i ja očekujem 7. pobedu, jedan pozitivan rekord za Vladimira Gaćinovića. Tako je. I još jednom ponavljam da hoću da ga ugostimo. To, znači, na tome da radimo od sada par ljudi, eto, Vlada Gaćinović, Bojan Leontijević i još nešto da ne otkrivamo, jel, ali eto, to ali evo, da, svakako bi priča, na primjer, sa Leontijevićem bila jako zanimljiva. To sad malo kad se ustali, to bi bilo. Pazi, bilo bi i sa Rastavcem, bilo bi i sa Lintom, našom, ali sada kada smo mi se stabilizovali ovde, konačno, kada možemo adekvatno da ih ugostimo, znaš, ovo, ja pazim, sad misli da vedeš Slavka Petrovića da se penjem po ovaj prethodni studio. Da, ne, pa je neko bi izginuo, da, ali to bi, verovatno bi mi izginuli. Ali tako da, znaš, sad smo ovako mirni, stabilni, pa možemo da razmišljamo i gostima, ne, tako da, eto, nešto da najavimo za slušalce u narednom periodu, da se trudimo, ali ne zavisi samo od nas. Naravno. Ali o tom potom. Dobro, šta je prognoza za tvoje? Ja ću reći gost dajde. Ne, dvojka. Dvojka, dobro. Od 18 časova, e sad,
mi ćemo svakako obavestiti, trudit ćemo se da radimo uživo emisiju u ponedeljak, pa sad da li će ona biti od 19 ili od 20 časova, to ćemo svakako videti, zavisi od mnogih drugih stvari. Inače, od 18 časova, znači delimično će biti ispraćeno emisiji Mladost, Lučani, Javor. Ovo može biti potencijalno jako zanimljiva utakmica i sa velikim brojem golova čak. Ja bih ovde rekao da će obe ekipe dati makar po jedan gol, znači gol. Ovo može biti jako dobro, opet kažem, šteta je što se ovo igra u ponedeljak od 18 časova, tako da siguran sam da poseta u Lučanima baš neće biti na nekom najvećem nivou, a ovo isto može biti jako, ima potencijal da bude jako zanimljiva utakmica za gledanje. Apsolutno ima, i sad pazi, što se tiče tog ponedeljka, to ti je mač za dve oštrice. S jedne strane ti je lošije za samu posetu, ali sa druge strane je dobro za gledanost kaj malih ekrana, jer kada nema Premier ligi u ponedeljaku 6, neki, znaš, ti momci iz Mladosti i Javora, koji su pokazali dobre stvari ove sezoni, mogu da budu primećeni u nekom širem auditorijumu van zapadne Srbije. Znaš, tako da gde ti, znaš, gde ti odnosi, tu ti donosi. Ja ću da kažem čist kec na Mladost. Dobro. Idemo na utakmicu isto do 18 časova. Radnik dočekuje Čukarički. Pa ovo je sve sem ono ubedljive pobede Čukaričkog, zaista. Mislim da Radnik prvu pobedu, morat ćeš malo sačekati na prvu pobedu prvenstva, da to sigurno neće biti protiv ekipe iz Banovog Brda. Bore, to moja neka predikcija sad. I moja, ali evo, ja mislim da će daju gol. Znači domaćin 1+. Dobro, to si pogodio i na Voždovcu. To je, našli su oni način malo kako daju gol, ne znaju kako se odbrane. Tako je, ja verujem da ovo, mislim, ono, kontam da je realan rezultat 3-1 za Čukarički, ali dobro, vidjet ćemo. Elem, to je što se tiče narednog kola, 10. Pre samog kraja utakmice imamo jednu onako lepu temu i neće mi tu nešto mnogo daviti o tome, jer se baš nešto puno i ne razumemo, ali je naše da pružimo podršku. A to je da sutra u Staroj Pazovi sa početkom od 20 časova, znači na terenima sportskog centra u Staroj Pazovi, istrčaće izabranice selektora Predraga Gozdenovića, koji igraju možda i najbitniju utakmicu njihove generacije, a to je utakmica protiv Portugala. Utakmica gde se pobedom obezbeđuje baraž za plasman na prvenstvo sveta koje se naredne godine održava u Australiji i Novom Zelandu. Besplatan je ulaz na teren sportskog centra u Staroj Pazovi. Svi koji mogu neka odu da podrže ove fantastične devojke. Njima mnogo znači. Zanimljiv je taj odabir Stare Pazove. One nisu htele, nisu, jednostavno stručni štab, sve utakmice su igrale tamo, nisu hteli da menjaju, iako su možda time žrtvovali neki veći priliv publike, ali tu se osjećaju kao kod kuće, što je lepo, i treba takva atmosfera da vlada kad ti dolazi Portugal. Tako da jedna istorijska utakmica za koju su se pripremali kroz čitav ciklus. Zaista bilo je mnogo odricanja, bilo je mnogo problema u ovom ciklusu, lepih trenutaka, ali došli su do trenutka i do meča koji može mnogo da donese, i svim srcem, i one, kažem, ko može neka ode, mi ćemo biti sprečeni, ali definitivno ćemo gledati prenos na areni. Mislim da je Arena 3 u pitanju. Sutra 20 časova. Ljudi, budite uz devojke. Devojke su zaslužile apsolutnu podršku javnosti, i imamo fenomenalne igračice Arena Premium 3, tako je. Imamo fenomenalne igračice u sastavu, igraju u najvećim svjetskim klubovima, od Chelsea, Bayerna, Fiorentine, tako dalje. Zaista, ono, zaslužile su podršku, dajte da ih poguramo, i da, zašto da ne, pored reprezentacije u muške selekcije, jel, imamo i predstavnika naše države i na prvenstvu sveta za dame. Apsolutno, mislim, pazi, neke boćanje, neke e-sports, neke bilo šta,
Pa no, znači drugo, devojke zaista igraju dobar fudbal. Tako je. Drugo, videli smo ko je pratio na RTS-u finale evropskog prvenstva, žene mogu da vidi koliko je ženski fudbal napredovao. Tako da ono što ja isto pozivam, znači da se ode na utakmicu, ako ne može da gleda na Areni Premium 3, videće da to uopšte nije nekvalitetno, naprotiv. I pozdravljam što Arena prenosi utakmicu, jer ranije prenose ženske reprezentacije nismo imali prilike da gledamo. Tako da, dobar potez Arene, idite u Staru Pazovu i želimo devojkama svu sreću, plasman u Australiju i Novi Zeland. Tako je. Nije ovo poslednja utakmica, ima utakmica nakon ove, utakmica protiv Izraela, i od ishoda ova dva meča zavisi ovaj kako ćemo se ovaj plasirati, da li ćemo se plasirati. Tako da svim srcem jako, i evo to neka bude poruka za kraj, puna podrška našim damama sutra od 20 časova. Kažem, svi pravac Stara Pazova, ko ne, neka bude na Areni 3. I onako, šta ćete pametno raditi? Sitnicu imam za kraj samo, pošto je vezano na srpski fudbal. Umar Sadik je izvanično potpisao za Real Sociedad, lepo je predstavljen simbolično kao gepard, i od toga će Partizan inkasirati 2 miliona eura, odnosno 10% transfera. Za kraj samo pozivam Savu Miloševića se vrati fudbalu u određenom obliku, na određenoj funkciji, bilo gde, jer mu je mesto, pošto je to cifra koju on prognozirao još pre 2 godine obistinilo se. Savo, vrati se, radi. Umaru želimo svu sreću, devojkama Pazovi svu sreću, i eto, što se mene tiče, toliko do ponedeljka. Tako je, ovaj, to je to, nema šta. Sutra je svakako sav fokus na Staroj Pazovi i na utakmici ženske fudbalske reprezentacije između protiv utakmice protiv Portugala, baraž za odlazak na svetsko prvenstvo, uopšte plasman za odlazak na svetsko prvenstvo je na talonu. Devojke, izađite na teren i uzmite tu šansu koja vam se pruža. Ljudi, toliko od nas. Nadamo se da se čujemo u ponedjeljak u redovnom terminu, ako ne, bit ćete svakako obavešteni na društvenim mrežama. Period ilegale je gotov, vratili smo se kući i sada nastavljamo punom parom i nastavljamo da se razvijamo na nekom višem i boljem nivou. Toliko od nas, uživajte, pa se čujemo. Prijatno.